Dobrodošli u podcast broj 1000 i ko zna koji, ali što se tiče specijala broj 8. Radimo svetsko prvenstvo i čim Kuzme i ja sedimo jedan do drugog, to znači da imamo gosta. Taj gost je vrhunski, kao što vidim da i vi ovde govorite. Hoćeš ti da ga predstaviš, Kuzme? Vrhunski košarkaš, ne samo na klubskom, već i na reprezentativnom nivou, čovek koji je bio u sličnoj situaciji kao što je Srbija danas, to jest juče bila, ali izašao kao pobednik i kao heroj tog šampionata, Milan Gurović. Dobro večer. Hvala ti što si došao. Desi, Milane. Hvala vama što ste me pozvali. Hvala puno, radujemo se zato što mislim da je tajming nikada bolji. Dakle, imamo u sred svetskog prvenstva jedna utakmica koju igramo sutra, pričamo o toj utakmici, pa ćemo malo da onda podsjetimo na neko vreme kada si igrao u reprezentaciji i onda ako nemaš ništa protiv, onda bismo da te pitamo sve što postoji. O hiljadu drugih stvari. Da, da, ne samo mi, nego i naši gledalci koji te ovde baš hvale i evo, imamo jedan, pošto možemo da pričamo šta god hoćemo ovde, smemo i da psujemo, i kaže Nemanja Milić, sinonim za muda u reprezentaciji. To su rekli da nam fali, ali ima zaista lepih komentara i ljudi jedva čekaju da te čuju. Prvo nam reci, kako si? Hvala Bogu, nikad bolje. Sve je pod kontrolom. Izgledaš mlađe nego u Indijan dok sam posle igrao, da. Da. Izgledaš spreman. Dobro, po koja seda, danas se baš ošišao, da ne budem baš ko Kuzma, ovako, ali slični smo. A pominjao si neki med, ili med lek? Da, da, ne, to sam uzeo, moji sinovi to vole, ne znam gde su to videli prošle godine, pa smo sad bili na Vlasinskom jezeru sa ekipom, jel, imali smo, što bi rekli Grci, protiv Masija pripreme, i od nekog čoveka koji prodaje domaći med, to je valjda livatski med, kopriva i tako nešto. I to deluje super onako. Da. Mi smo trenutno na gavezu, mi gavez koristimo za sve, znači koristim ga gavez, ja. Da. Ima čoveka koji ga pravi i to u nekim ludačkim procentima, tako da ćemo te spojiti. Kad god nešto zatreba u kombinaciji s medom, med... I gleda, on gleda ovo sve, gleda svaki podcast, tako da verovatno stiže neka poruka u među vremenu. Milane, kaže da si bio na pripremama, imaš jako lepu majicu, meni se na majici najviše sviđaju boje. Crno-bele, pa, to mi se dopada. Dobro. Ali reći ću ti i to, ako hoćeš. Naravno, samo nam reci o čemu se radi, da. Ja otprilike znam, ali sad pojasni nama i gledocima. I da, pa ovako, crno-bela je zato što sam izgubio opkladu. Ja i moj naravno drugar, da zato je. Drugar moj i ja, ajde da kažemo tako pravilnije, Jovan Obradović, držimo Real Beograd klub, gde se mladi igrači razvijaju, gde imamo sve selekcije od mlađih pionira, to jest od akademije, početnika, pa do prvog tima. Prvi tim nam je, su momci od 16-17 godina, najviše 17, to je 2006. godište, igramo prvu srpsku, seniorsku i svesno ih guramo da, da napreduju, da se kale i tako dalje. Što se tiče crno-bele majice, imali smo dve šibice, jedna kraća, duža, da će biti crveno-bela ili crna, eto, samo tako je izgubio sam. Da, ja se Kuzmu ne moram, ja navijam za crno-belo, a on vidiš, nosi ovako po... Pa i njemu je Da, lepo stoji, lepo stoji. Vidiš koje su boje, koje preovlađuju. Da. Milan, reci nam još malo o tom klubu, kako je došlo uopšte do ideje i kako naziv Real Beograd prilično onako, da kažem, primamljivo, u smislu lako se zapamti, i da li radite samo u Beogradu, da li radite još negde, u kojim školama? Ne, radimo u moje hali, jel, imamo baš dosta, kažem ti, dece, i sad problem je što na listi čekanja imamo oko 90 dečaka početnika, jer jednostavno mi ne funkcionišemo kao drugi, da stavljamo po 40-50 klinaca u jednom terminu, bilo bi totalno neozbiljno, znači kod nas ide najviše 15 momaka, i to je to. Šta sam pitao za... Odakle Real, kako do ideje za naziv? Pa i to smo se zezali malo, sedeli smo u kafiću, pošto ceo je kompleks, teretana, kafić i tako dalje, u sklopu hale, i kao sad došli smo na ideju da napravimo klub, ali kako da zovemo taj sad klub? Kaže oca, jel, moj saradnik, kaže, ajde, hoćemo Barcelona, rekao, pa nema, igrao sam tamo, glupo je. Kaže, ajmo onda Real. Negde da nisi. Da, umalo je falilo i tu da igram, ali zahvaljujući nekim menadžerima to se nije desilo. I tome ćemo da pričamo. Doćemo, jedno čekamo. Da. Tako da, tu se Batalija u reprezentaciju, Batalijevo, kako? Da. Kako nisi otišao u Real? Da. A gde ste, jel treba lokacijski da kažem? Mi smo na Ledinama, to je Novi Surčin, 2,5 km od blokova, tako da nije daleko, znači bukvalno, ali iz celog grada nam dolaze dečaci, i ono što ću da kažem je da
kad smo osnovali klub i kad smo ga registrovali, počeli su se smeju svi kao, ha, evo ga Real Beograd. Međutim, taj Real Beograd za dve godine postojanja igrao Final Four kvalitetne. Sad igramo kvalifikacije, sledeće nedelje počinju, u stvari 16. za jedinstvenu. Tako da okupili smo stvarno dobre klince 2006. i svaki dan dolazimo i dolaze nam neki klinci sa nekim njihovim ponudama da se pridruže nama. Međutim, kažem, selektiramo baš do jako kvalitetne klince i to je to. Bravo. Ja sam za klincem radio jako malo, samo nekih 6 meseci, i to pamtim kao najlepši deo bilo kakvog košarkaškog života, ali najneisplativiji. Ali dalje tako? Pa dobro, da, mislim, mi ono radimo više onako radi ljubavi, jel, prema kažem, a sad ako neki naiđe, pa ga prodamo, okej. Okay. Da, da, ovo je uspjet. I koje godište je najmlađi koje može da se prijavi? Pa, to su deca, ne, imamo decu, recimo, u akademiji od 6-7 godina koji dolaze, to je ono više igrica, malo da zavole košarku i tako dalje. Nije sad to nešto da se rade svima, zato što im je... Više pedagoški. Tako je, pedagoški, da. Da. I motorik je malo i svega vežbica, što sigurno možda i nemaju po školama i niko ne vodi računa o njima. Pa nemaju, znaš šta, i da ti kažem, gledam, i kod mene ima dosta dece koja su gojazna. Pričamo o uzrastu 6-7 godina, mislim, što je poražavajuće, stvarno, ja ne znam šta ta deca jedu, ali ima ih dosta koji stvarno onako izgledaju... Već nezdravo. Već nezdravo, da. I onda ja roditeljima sugerišem da, znaš, malo da povedu računa, da smanje te sladolede, čipseve i šta ja znam. Pekara. Da. Pekaru, da. Dobro. Imamo mnogo stvari o kojima želimo da pričamo, ima mnogo pitanja. Imam ja jedno. Ajde, za početak. Počinjemo. Neka anegdota. Počinjemo, nije anegdota. Ajde. Nego da vidim da li se Gurke seća kad smo se prvi put sreli na parketu. Kako ne? Pa to sam ja teo da ti postavim pitanje. Da ti meni? Da. kontra. Ajde. To je Hala Spence, 94-5. 95, tako je. Tako je. Ej, kako se seća. A znaš, dalje šta je bilo? Znam samo da je Triđa rekao, dolazi nam jedan momak, naš pomoćni trener, Trivan Zoran, koji pozdravljam ovom pitanjom, ovom prilikom, i dolazi jedan dečko i kaže, doći na trening. A pitao je Mutu, valjda. I dolazi Gurki. Ali Gurki ima tad 17, koliko imaš godina? Tako, nešto. 94. 18. 18 godina. Da. Znači dolazi, a pritom već niko te ne poznaje. Ne, pa nije me niko poznavao, da. Ja sam ja tad otišao u Grčku, to je prvo leto kad se vratio. Tako da smo videli Gurkita pre nego što je uopšte pravio karijeru, tako? Jer je to bila veza njegovog trenera i odradili smo nekoliko treninga zajedno. Jeste, Elkondr. Elkondr, da. Elkondr koji je prešao u Beočin u BFC te sezone. Kakav je bio Kuzma kao stariji saigrač u tom trenutku? Nije, malo smjesto Gurke. Ali već je video on. Na šta, ja kad sam došao da treniram s njime, jer to leto oni su još radili, ja mislim. To mislim da je bio kraj sezone, je li tako? Ili početak priprema. Početak priprema, da. Vidi, kad sam video Kuzmu, stvarno, ne sad što smo mi drugari pa da ga nešto hvalim, svi znamo kakav igrač bio, jedna paklena dvojka, onako u stilu Rakočevića, mislim da Rakac ništa brži od Kuzme nije bio, šut, da ne pričamo o tome, da li polu distance, tu je znao da doviđenje, se zostavi. Doviđenje, prijatno da igraci. Realno pričam. Ja smo rekli, nema laganja. Kad se Rakac javi sada i kaže, šta dođi? Šta da dođi sada trčati? Ajde, da, na 100 metara, da. Ali bila je dobra ekipa. I jeste, da, imali ste, da. On je otišao posle par dana, mi smo razmišljali kako bi se on uklopio u jesi imao ne osjećaj ko sa Radmanom i ko sa Sašom? Kad ne, dođe klinac, ono... Ideo si jedno telo koje, znaš, kad ne znaš čoveka, i sad počinju te neke vežbe i on sve, znaš, snimi i cepa. I cepao jedno 3 dana, 5 dana, ne znam tako, koliko jedno, je bilo. Tako, jedno 5 dana sam bio, da. Sam. Ali znaš kako, odjednom, a pritom imamo Milenka tada koji je na četvorci, imamo Topala, mi tada u tom trenutku klasičnu trojku nemamo. Da. A pojavljaju ti se čovjek, znaš, i sad vidim da Muta i Triđa nešto pričaju, ali ti si već imao dogovore tamo da se vraćaš, ovo je bilo samo kraj sezone, mislim, ne moglo ništa pametno da se uvijek. A to mu je Muta, to su reči Trivana, valjda mu je Muta, i Trivan rekao kao, aj molim te, samo nek dođe, a Muta nije bio za to, kao, ko ti je taj sad, ko ti je taj, ono njegov, I kako se, šta se dešavalo, kažeš, i šta ide posle, je li ima nešto, šta se desilo kad si otišao, kako... Ja sam već bio godinu dana. U Peristeriju. Tako je. I onda sam se pridružio vama, samo malo duđem kao u neki trening i onda sam otišao. Pa ne, ja sam sa 17 godina otišao. Znam. 92. Mislim da je bio decembar 92. u Atinu.
ali me je slagao taj neki Grk koji je studirao u Novom Sadu, neki Dimitris Maras, sećam se koji juče, mali jedan čovjek. Kako se zove da ga ovi naši Dimitris sad Maras. Ima i hiljadu ovih naših nađite, ovde. Nađite Dimitrisa. Dimitris Maras, šifra Novi Sad. Da, i on me je sačekao posle neke utakmice da smo igrali sa Radničkim, sa Detelinare, oni su bili treća liga, ono kao prva srpska sad. I ja sam kao nešto tu odigrao i on me sačeka i pričao je srpski, znaš, pita kao, ej, mali, kao ćeš ješ u Grčku? Rekao, gde? Kaže, Olimpijakos. Rekao, ja? Kaže, da ti. I on nije bilo mobilni telefon, rekao, možeš doći do mene kući. Nije bilo menadžera, nije bilo ništa. Priča s mojim roditeljima, znaš, i onda je došao sutradan i majka rekla, kakva Grčka, bre, aj beži u sobu, znaš, kao... Ne lupaj gluposti. Ne lupaj gluposti. Međutim, sutra se predomisila, pustila me, sad ja dođem putao sam ceo dan do Atine s njim. I ja dođem u halu, sad ja znam da je Olimpijakos crveno-beli, znaš, ovo plavo-žuti dresovi, ja kažem šta je ovo, pa kaže, ne, ako budeš dobar, ideš u Olimpijakos, onda ćeš ići tamo. Ali učinio mi je uslugu, zato što 6 godina sam proveo u Peristeriju, Peristerije je ono, moja druga kuća, jednostavno, možda i ne bi uspeo da sam otišao odmah u veliki klub, jer bi verovatno sedeo na klupi, veliki klubovi nemaju živaca i strpljenja za mlade igrače i onako u jednu ruku mi je učinio uslugu. Vratit ćemo se na Peristeri, jedva čekam taj deo, ali prvo imam ja sa Gurkitom nešto od ranije, čega se sigurno ne seća. Šifra 2007, Ljubljana i Gromiko. Znaš što to asocira? Šifra 2007? 7, Ljubljana i Gromiko. Sećaš se Gromika? Pavel Gromiko. Da. Znam ko je. Tad je bio All-Star Aba Lige tam, sveći Stevala Severina. Da, u Ljubljani, da. Tako je. I ja sam tek došao iz Amerike i u takmičenju zakucavanju su bili Gromiko, bio je Lukša tvoj. Sveći se Lukša? Lukša Andrić. Lukša Andrić, da. I trebalo ja da učestvam u takmičenju zakucavanju kao neko ko ne igra u Aba Ligi. Aha. I u posljednjem trenutku me preseku. I ja se smorim, znači u onom dresu, i tad si mi prišao i rekao, daj bre, šta ti je bre, nešto, vidio si da sam utučen. I meni je to mnogo značilo, a ne sećaš se sigurno. Mislim, da budem iskren, ne sećam se. Da, ali sećam se samo Severine. Sećam se Severine, da nisi baš bio raspoložen kad je nešto ono loptu i kad tebi, ti si nešto tu loptu u kao bacio, nisi nešto bio raspoložen nisam za neki. Nisam njen fan, nisam, ne slušam tu muziku. Outdoor Generation kaže, samo da primim, gledao sam Milana u Peristeriju 97-98. Klub je tada donirao komplet trenike djeci poginulih boraca iz Republike Srpske koje su bile tamo. Pa to je klub, verovatno, da. Sjajno. I kakvi imamo careve. Inače, ovaj čovjek se javlja iz Norveške. Milane, ajde da pređemo sada u ovu sadašnjost i posvetit ćemo jedan deo podcasta tome, zato što naravno podrazumeva se da ćemo da pričamo o reprezentaciji. Pa mi reci za početak koliko pratiš svetsko prvenstvo? Pa slabo, samo gledam naše. Ovo ostalo, nemam vremena, zato što počeli smo sa pripremama i onda onako u kafiću bacim pogled kako se zove, osim nas, jel? Kad igra Srbija, onda to gledam pomno. Međutim, ove druge reprezentacije nešto i nisam pratio. Ne zanimaju. Realno nemaš onda pojma Dominikana kako šta nas čeka sutra u smislu. Nemam pojma, znam da igra onaj iz Minnesota, kako se zove. Kyle Anthony Towns. Tako je, on i još jedan je valjda iz NBA-a tamo, ali mislim na šta, Bahami, Maldivi, tako te ekipe. Je to postojalo u tvoje vreme kad si bio reprezentacija? Nije bilo na mapi, ili tako? Pa kakvi, pa mislim je ta Letonija koja je sad neka super sila, 2001. smo se zezeli. Šalili, da. Bilo je poluvreme, čini mi se, u Istanbulu 30. I onda je Peđa Stojaković rekao meni, kao, ej, slušaj, Gurke, ovi su dosadni, kao, aj ti da se takmičimo, šćepa, ko više da na kraju trojke. Bilo što 15 od 16 trojke? Bilo je 21 smo dali. Da, ali bilo nešto za redom? Da, nešto ludilo, 15 od 16 ili tako nešto. Ja sam dao 6, Peđa 7 i Šćepa, ne znam, ali Šćepa izgubio opkladu i odio. Pitaju te, je li ovo taj Dimitris? Ne, nije. Nemojte ovog dečka dirati, pustite ovog dečka. Ovog nemojte da, pustite ga sad. Ovo nije taj. Kaže, završio Difu u Novom Sadu. Ne, nije taj, sad ima 100 godina. Stariji Dimitris. A ko je dobio, ti ili Peđa? Peđa je dao 7, ja 6 i Šćepa, slagaću te. Znači, uglavnom znam da smo dali 21 trojku. To je bilo četvrt finala, tako? Četvrt finala je bilo, 40 nešto. Da. Kako ti se čini ova naša reprezentacija sad? Pa znaš kako, sad vidim da svi i pre nego što smo počeli, kao govore da smo mi neki underdog i šta ja znam, po meni postoje neke oscilacije, mislim stvarno nemoguće, protiv Italije
i u onim kvalifikacijama kog smo vodili 17, pa sad isto 16. Identično sve. Da, jer meni nešto zabagovo bio TV u hali i odem kod druga i gledam utakmicu, kraj treće, koliko je bilo, 16? Kraj treće, juče. Da, da. Ne, bilo 60-44, pa su polovina. Pa su se vrati na kraju treće. 62-59 je bilo na kraju treće. Uglavnom, kad je bilo nešto, nešto 15-16, rekao, ajde, to je to, rekao, moram da idem, i dođem kući i on kao izgubimo dva. Mislim, stvarno, znaš, te neke amplitude nisu normalne da nam se dešavaju. E sad, mislim da malo i u odbrani kuburimo. Imamo Bogdana koji je vrhunski napadač, ali mislim da malo, znaš, Gudura isto, nisu oni neki ono tipa Branka Lazića da će da se bace da ginu i tako dalje. Kako ti je delo Jović i u napadu i odbrani? Dečko je, vidi, ja mislim, s obzirom da ima 20 godina, mislim da je pred njim blistava karijera, jedan onako, da kažemo, fantastičan klinac koji obećava i koji će tek da pokaže šta zna, jer s tom visinom, tim sajzom da igra 3-4, jeste, sa tim šutem i onako samopouzdanje, onako da, jednostavno. Znaš šta se meni sviđa kod njega? Što on, na primjer, sad pošto mu ušlo te mlađe kategorije, ja mislim da je momak za 5 godina iz jednog malog kluba, neću ga spominjem koji, znaš sam koji je, da ga ne bi reklamirali, došao u Miami. Znači, svaka mu čast, stvarno kapa dole za momka. Da, stvarno i deluje ovaj. Jer vidi se da ima karakter, vidi se da je ono, ima taj sportski bezobrazluk naš i da je dečko super. Da. Igrao si sa fantastičnim playmakerima i u reprezentaciji tokom karijere. Kako ti se čini ovaj naš tandem Avramović-Jović, koji, ajde da kažem, stalno govorimo selektor Pešić, pitanje je da li bi on selektovao da su i drugi bili na raspolaganju. Dakle, pretpostavljam da bi Vasa bio glavna opcija da je tu, ali ovako oni deluju kao pravi. Bio je Stefan Marković ovde pre nekoliko dana i rekao je da, pravi, konkretno Stefanović, pravi playmaker. Dakle, onaj koji kreira igru i koji prvo gleda sagrač. Pa to mogu da kažem za Jovića. Za Jovića, da. Da je pravi playmaker, tako je. Ajde, ruku na srce, pored njegovog fantastične asistencije, odbrane, pregleda igre, mislim da malo sa šutem kuburi. A što se tiče Avramovića, on meni, po meni, u mom mišljenju, nije playmaker, više mi je mala dvojka koji više voli da gleda da, koš. Lorde mora, da. Tako je, ali u toj situaciji kad imaš samo jednog playmakera, Jovića, koji je čist playmaker, dobro dođe Avramović. Sad dolazimo do teme koja se ne tiče konkretno ove ekipe, ali utiče na reprezentaciju. Igrao si sa Teodosićem i poznaješ ga i znaš ga kakav je. Da li te iznenadilo, igrao si Zakarija, da ne ulazimo u analizu šta se desilo možda između njih, ali da li te iznenadilo i koliko misliš da bi on doprinuo iskustvom u ovom trenutku reprezentacije? Na šta? Ja ne bi ulazio u to šta se između njih dešavalo. Naravno, naravno. Da sam ja selektor, jel, ko što nisam, sigurno bi zvao Teja. Znači, nema dileme. To kakav je on, šta radi, to mene ne zanima privatno. Ja znam da bi on sigurno uspeo da, kak se zove, konsoliduje redove, jer po meni on je lider. Nije lider onaj koji daje 30 poena, nego lider onaj koji je, jel, može da bude i sa 2 poena, ali da drži slačionicu, da daje tu neku energiju, a to Teo jeste sigurno. Znači, da ne pričamo o njemu kakav je igrač, ali sigurno bi pomogao. Da. Što se tiče ovih ostalih igrača, Milutinov je jedna snažna petica. Kako ti on deluje? Neću da kažem da poredimo sa ovim ostalim reprezentacijama zato što kažeš da nisi gledao, ali da li ti se čini da ono o čemu stalno mi pričamo ovde i što je generalno mišljenje javnosti da ga ne koristimo dovoljno, da se ne spušta dovoljno lopta na jednog takvog domaćina? Pa to sam video, da, mora više lopti da da dobija, jele, sad ne bi ulazio koja je to taktika Karijeva, ali sigurno ima sajz čovjek i stvarno leđima zna da igra, može sa polu distanca šutne, ali leđima je mnogo dominantan i mislim da bi trebalo više lopte da ima. Kuzma, imaš neko pitanje, ti je do Davidovcu, ti voliš Davidovcu? Neću o Davidovcu, nego vrlo slična situacija nečemu što smo neobjašnjivo imali u Indianapolisu. Igrački jedan kadar strahovit, ali smo imali loš plasman. I onda smo išli nekim ovim sličnim putem. I tada je zaista proradio taj kvalitet koji ste imali. Da. Ako dođe do slučaja, u slučaju da igramo protiv Amerikanaca, jel misliš da možemo da odgovorimo na to? Pa ja mislim da možemo. Ja stvarno ne poznajem Ja sam morao privući. Da. Jel može ovako? No, tako idem. Ja ne poznajem te Amerikance stvarno, ne znam ni jednog, niti pratim NBA, samo Euroligu pratim.
Ok, oni su fizički verovatno dominantniji od svih ostalih reprezentacija, kao što se videlo i do sada, ali ako dođe do tog okršaja, mislim da ćemo mi biti maksimalno motivisani, možda neki novi Stojaković i Bodiroga se rode. I Gurović. Da, dobro. Ajde da se vratim malo na ovaj meč protiv Italije, koji kažeš da nisi ispratio skroz, ali nisam ni ja. Nisam putovao na, na posao da prenosim utakmicu. Ja jesam, a bolje da nisam. Ja bih volao sam putovao. Kako ti se čini ovo oko Poceka, ceo taj show koji on pravi, ceo taj... Pa znaš šta, to se malo digla tu prašina oko njega, kako on kao nas je nešto dekoncentrisao. Mislim, ja ne znam da li naši igrači su ovaj pali pod uticaj Poceka, ovaj, ali jednostavno, naravno, igrao sam protiv njega 300 puta i znam da kakav je vrhunski igrač bio, znaš i sam, onako malo... Malo svoj, da. Malo svoj, ovaj, ali, znaš šta, jednostavno, ja mislim da, ne mogu da kažem, smo dobili bre neki kompleks od te Italije, da 4 puta gubimo, ovaj, da se neki strah uvut kao od Italijana, ne znam, od onog malog, ne znam ni ime da mu izgovorim, kako se onaj... Spisu. Spisu, da. Ovaj, da, da on onako dominira, znaš, da nema niko da mu odvali ruku, da napravi faul, da, znaš, da se potučemo s njima, nego sve nešto igramo onako bojažljivo. Bez veze. To stalno pričamo, jer ako je nas je nešto krasilo, to je da niko nije mogao da nas, ako ne možemo ništa, pa bar krenemo da bijemo. Pa dobre, u pravom smislu reći, ne da, da, da izazoveš reakciju, da, da napališ malo napravi sajde, nešto, da, da napraviš nešto. U krajnjem slučaju i reakcija selektora ili bilo koga, da uleti na teren u momentu kad ima 4-5 sudijskih odluka, da promeniš ritam, jer ovo je zaista jeste promenio ritam, koliko god to teatralno izgledalo. Pa znaš kako, kapa dole kariju, ali, znaš, ovaj, ne znam zašto je zvao ovaj, kako se zove, pomoćne trenere, niko ne sme i nema m, da, ovaj, da ustane i da mu kaže, ne znam, ej, zaboravio si ovog ili bla bla, znaš. Ko je bio u Indianapolisu? Od pomoćnika, Steva Karadžić i pokojni Aca Petrović. Aca Petrović, dobro, da. To su bili i jesu i sa, oni su skakali isto, da, pored njega i znaš. Sa pedigreom i ozbiljnu košarku su radili. Da, ajde kad smo već kod pokojnog Ace, često volimo da ga pomenemo da i svi ga hvale toliko da je bio najveća legenda. Kako su tvoje iskustva sa njim? Ne znam, ja ga poznajem samo iz reprezentacije, ovaj, nismo nikad sarađivali, ali znam da su bili ludački treninzi kod njega, ovaj, da se radilo dosta i jedan AC je bio, koliko ga poznajem, ovako iz reprezentacije, jedan pošten čovjek, ovaj, vrhunski trener i ono, sve najbolje njemu. Da, što se tiče ovog našeg tima, deluje da možda nemamo, pored Bogdana, nekog lidera koji će da preuzme odgovornost. Koliko je to bitno, zato što se znalo da u toj vašoj ekipi, sam kažeš, vas trojica se takmiče do trojkama, svako u svakom trenutku može da preuzme odgovornost i svako može da, da, da bude taj koji će da bude taj faktor, taj džoker ili kako god. Ovde deluje da Bogdan jeste neko ko je onako glavni i treba da bude glavni, ali da je možda preveliko opterećenje na njemu i da on izgleda možda to ne podnosi kako treba. Pa, znaš šta, da, možda ovaj, svi od njega očekuju da, da on povuče ko što i treba da povuče, jer je sigurno naš najbolji igrač trenutno, ali ovaj, mislim da pored njega tu Marko Gudurić bi trebao da uzima ovaj, više odgovornosti, Dobrić, Aleksa Avramović, koji, kažem, nije playmaker, ali onako, on je košgeter, da se ne lažemo. Ovaj, videli smo u Euroligi prošle godine sa Partizanom šta zna, tako da Milutinov, naravno, i to su tih nekih 4-5 igrača koji treba da vuku, pored Bogdana, naravno. Da. Mi smo pričali da nam je žao što nismo videli, što mi nemamo sad tu trojku klasičnu. Znači, nekoga koji ima 2 metra, u krajnjem toga slučaju, više nema. Tako. Da, ne. U krajnjem slučaju čuva Fontekija lakše, je li tako? Ili imamo četvorku, ili imamo dvojku. Nemamo baš igrača od 2 metra. A samim tim je mnogo žao što je Gurović, što je Gurović, što je Gudurić šutirao 2-2 trojke. Nismo videli njegovih 4-5 šuteva. Nedostajalo je tu lopti za jednog takvog igrača, takvog profila, jer to je ipak njegovo najjače oružje, on je uspeo da šutne samo 2 trojke. Pa, znaš šta, ovaj, to je ono ko Milenko Topić, što šutne 4-4 i prestane kako šutir. Muta moli. Ajde još malo. Nekako, 100%. Milone, da dođemo do ove teme koja je ljudima interesantna, nikako i mi da je zaobiđemo, puno tih otkaza. I Kari je govorio o tome kako je bilo otkaza i u to vreme kada si ti igrao. Je li zaista bilo tada, da kažem, tih nekih neočekivanih stvari da nekoga ti čekaš da dođe na pripreme kao tvoj sagrač i da se onevi? Ne, nije. Ovo su totalno druga vremena. Kod nas jedino ako je neko bio povređen i stvarno iz opravdanih razloga nije mogao, okej.
kad se kaže, ne znam, 5. avgusta ili, ne znam, nebitno, tad se okupljaš i nema priče. Mislim, nama je bila čast i zadovoljstvo da igramo i jednostavno, ono, svi smo dolazili. Ostavljali, ne znam, ono, leta i mora, planine, mislim, ono, znaš. Sve je bilo sve drugačije. Sada, znaš, šta je, veća je lova sada u igri i jednostavno igrači neće da rizikuju, pošto smo imali primjera, da ne pominjemo, Jorovića i tako dalje, gde jednostavno su im okrenuli leđa i onda momci, poučeni tim iskustvom, su možda i opravdano, po meni ne, ali možda opravdano i rezonski razmišljali. Ali vidi, stvarno se... Mada ja to ne bi nikad uradio, naravno. Da, i to smo pričali, to je ipak nešto što je u čoveku. Nije to tako nešto... je, rodiš se s tim, da. Ili imaš ili nemaš. Mi smo često pratimo i prosto pojavljuje se po medijima te tvoje reakcije, koje ja isto mislim da su poprilično opravdane, naročito iz ugla čoveka koji se odazivao svim tim pozivima. I znam, nećemo sad ponovo, jer znamo tvoj stav o svemu tome, ali da li misliš da postoji, eto imaš te klince koje imaš, da li možete da im već u ovom uzrastu prenosite neke te stavove? Pa evo reći ti jednu banalnu stvar, recimo, mislim nije banalna, to je od krucijalnog značaja, recimo, previše, pratimo, ako gledam te klince, znaš, onda sad su počeli da oblače te neke čarape, onako, amerikanizacija, znaš, a onda kad daju trojku ide nešto ovo, znaš, prstima se, znaš, nema više ono naše. Naprijed, znaš, malo mikrofon. Da, izvinite, malo se uzbudio. Da, teška pokazuju, tema, teška da, tema. Nema ono obusta. Naše, na, nego nešto sad svi ovo, kod mene ovo zabranjeno. Znaš, ovo šta si invalid, nemaš dva prsta. Ali pazi, teže je staviti ono, znaš, nije, da, vidiš da te prsti kao prsti. Kao naš, nešto tri prsta, šta si, ne razumem, da, naš, previše gledaju NBA, znaš, šta je bre čovječe, ili digni normalno ili nemoj. I zabranjeno je to kod mene. Da, koliki je uticaj roditelja kad si već kod toga? Koliko to radi? Roditelje, da, ali kod mene Jovan i ja, jel moj drugar, to rešimo brzo, znači oni su gore u kafiću, piju kaficu i to je to, ne smeju da silaze dole u zabranjeno im je da silaze u halu i to je to, jednostavno nema priče. A u odnosu na ovaj period kada si rekao da je bilo mnogo drugačije, koliko je bio uticaj menadžera tada, koliki je sada i koliko sad, recimo oni pa znamo igrače. Koji to menadžeri su tu glavni koji guraju svoje igrače i jednostavno možda i neki tal sa, ne znam, trenerima, upravom, otkud znam, razumeš, znači ja znamo koji su to. Znamo, ne spominjem, pa da. Nećemo da im damo, njima nećemo da dajemo reklamu. Ne, ne damo nikom reklamu. Ne. Ima već jednu... Mogu se vratim ponovo u prošlost, naravno. Malo. Imali smo interesantan duel u Kupu Koraće. Da. Zvezda Peristeri, 97-98. Tako je. Ja nisam imao priliku da čuvam Gurketa jer je igrao na drugoj poziciji, ali Koronjos je bio... Da, ti si se koronio, da, vi ste se krljali, da, i to je u Pioniru, smo mi vas dobili, vi nas smo u Latini. I to posljednju utakmicu pobeđuje Peristeri u Pioniru, mi već imamo prvo mesto. Da, vi ste već prošli, da. Mi smo već prošli. I vi ste u finalu izgubili od Meša Verona i Juzolinu, je li tako nešto? Tako je, Juzolinu nam, dobili smo u Veroni, a onda izgubili u Veroni. Da. Tako da je to u suštini neverovatno, ali jedini naš usret, jer posle nismo se ukrštali, da nešto. Kad sam u budućnosti igrao Euroligu 3 godine, nismo se nikako ukrstili. Nismo, da. Da. Što je vrlo retko, neverovatno, sa skoro svim našim igračima smo se nekako spojili. Ja jesam kad sam u Malagi bio, igrao Euroligu protiv budućnosti, ali ti to nisam bio tu. Da. Ja da čekam da dođemo na taj ideo da batalimo reprezentaciju, da krenemo od Peristerija, da češljamo, ali moramo sada, pošto sutra igramo meč za četvrtfinale svetskog prvenstva, moramo još malo. Reci mi, generalno, koliko misliš da se košarka promenila sada i koliki je taj uticaj NBA lige, da je mnogo brže, da je mnogo luđe, da je mnogo da se teže nekoj atrakciji? Imamo sad tu situaciju kad se neko oklizne, to je cela dvorana skače kao, znaš, natrasi ono ga kao na ankle breaker. Na dupe ga je bacio, da. Pa dobro, da, to je sad postalo i kod nas, vidimo i u mojoj akademiji kad neko baci nekog, klinci se oduševljavaju. Da. Ono što smo malo prepričali, sve smo pokupili od njih. To je nešto dobro, a nešto i nije. I ne znam šta bih rekao, majke. Jel ti se promenio odnos prema NBA ligi kada si igrao i sada i da li je bilo neki kontakata, da li su te tražili u tom periodu, baš Peristeri i ostalo? Staješ na muku. Ili ješla? NBA. Pa bilo je ovako dva pokušaja. Prvi put je bilo, onda ti ispričam i za Real. Prvi put je bilo 2002. Posle utakmice sa Novim Zelandom,
smo otišli u neki restoran Champ, mislim se zove tako ovaj, u Indijani. Noć pre toga sam produžio ugovor sa Malagom, pošto mi je rekao taj moj bivši menadžer, kao, ej, jebi ga, znaš, kao, šta ti fali da igraš Euroligu, opet Malaga, Božo Maljković, 20.000 ljudi, to, rekao, aj, dobro. I onda ulazi, ako se dobro sećam, ne znam da li ću pogoditi njegovo ime, Jimmy O'Brien, je li tako? Belac ili tako nešto, trener tada Boston Celticsa. Aha, dobro. Sedi jedan čovjek. Da, da. I ovaj, sa nekim ljudima je došao i pošto je video da sam mogao da igram protiv Paul Pierce-a, kao teo, jel da je budem tamo nešto, bla bla. Međutim, rekao sam mu da je too late i da sam ovaj potpisao sa Malagom, to je bila prva. I onda druga životna greška, sad ne znam da li je životna greška ili nije, imao sam predugovor 2003. sa Tau Keramikom. Međutim, ovaj, sretnem na aerodromu Laurent Fourea, ovog Francuza, i on mi kaže, Milan, congratulations, welcome to hell, znaš, ja kažem, zašto? Kaže, pa vidjet ćeš. A znate ko je trener bio tada tamo, da ga ne spominjamo. Nikoga nećemo da spominjamo, ne? Pošto naši onako svi sve znaju, tako da sve znamo. Onda znaju, da, ja ću, tako je, da. I ovaj, onda sam se ja, znaš, nešto predmišljao, znaš, ako tako se povredim, ovo, ono, znaš, i imao sam predugovor, ali sam ga raskinuo, i pošto i dobri klubovi bili zauzeti, odem u Vojvodinu, razumeš, ono, idiot. I ovaj, pa realno, da, jeste. Realno. Nije to moj nivo bilo. Izvor, da. Pa, to je 2003. 2004. Tako je, da. I ovaj, decembar mesec, Hidajet Turkoglu se povredi u San Antoniju i Greg Popović zove opet tog menadžera, ovaj, i klub nije teo da me pusti. Vojvodina nije teo da te pusti? Da. Eto, kao imao sam ugovor. Vojvodina nije htjela pustiti u San Antonio. Da, i dao sam im pare, ako molim te, pusti me sad, ako ne odem, imao sam ta 28 godina, ako ne odem, sad dobro su živi, nikad. Dobro su živi još. Da, evo Novi Sad i ovaj Dimitris i Vojvodina, to ima da gori. Znači, došli su mi glave, došli su mi glave. Tako da, eto, dve šanse su bile i... Ne, to je stvarno šteta, ajde ovo bre Malaga, pa da, si Euroliga, yes, da, ali ovo nije bilo blizu. Vidiš sad gde su završili, to je karma istiga. Sio kakav je Danilo Mitrović iz budućnosti, kad su mene pitali. To rekao mi možeš. Ne, veze, samo nik zove. On je mišljeno za jevam, stvarno je postala neka mnogo mala šansa, mnogo, mnogo mala. Ali ja sam ušao i ništa nisam govorio, nego rekao, šta ako me zove NBA? On kaže, pa ideš u video odmah. Da, prosto nevjerojatno, zaista priča koja... Nevjerojatno, evo ovo sad, da si, ja da sam taj, bio bi ponosan što te neko zove i oduševio bi se. I možda bi se dogovorio o nekom obeštećenju, čemu god. Kako ne, pa zamisli ako si im nudio. Ali zamisli koja je to reklama. Jer mene je tad Greg Popović prvi put video kad smo igrali u Indianapolisu. I ovaj, onda sam mu se nekako zvideo i tražio je takvog igrača, međutim, eto, nije mi se dalo. Pazi, deluš da si u dobroj formi. E, nemoj, a oni da, dalje tamo. E, a za Real, je li ovo za Real nešto? Da, to je bilo i za Real priča, to je 2001-2, znači posle prve godine u Malagi, ovaj, kad smo završili, prvi put u životu Malaga ušlo u finale, Stav Keramikom, jesmo izgubili, bili su bolji, priznajem, tada. I ovaj, onda smo osvojili ovo u Istanbulu, zlato, sa reprezentacijom, i ja nemam klub. Kako je moguće ne došlo? Ovo ono kao Bosman B, ono domaći igrač, ako zove menadžera, kako bre, nemam klub. Pa kao ne znam, vidiš, se teška situacija. Nemoj spominješ tog menadžera, jesi ga otpustio? Ja sam poslao. Od toga jesam. I znaš, rekao, kako je moguće, znaš, neki koji mi nisu do kolena potpisuju, rekao, jel ovo moguće, pritom Boža Maljković ostaje u Malagi. I sad, naravno, s ove tačke gledišta znam šta se desilo. Jednostavno, ovaj, je dobio naredbu od gospodina Maljkovića da odbija sve. Da bi ti ostao u Malagi. Tako je. A te godine smo igrali, tad je bilo, mislim da to više ne postoji, onaj All-Star kao game, nešto, ovaj, ACB Liga. I tu budem MVP i bla, bla. Iskariolo je vodio tu našu ekipu i on je tu nešto koketirao sa mnom, znaš. On je tad bio trener. I ovaj... I sad da ti skratim priču, uglavnom ja produžim opet sa Malagom tu drugu godinu, igramo u Madridu sa Realom i dolazi Lolo Sainz i ovako me zagrli, kaže, jeli Guroviću, kaže, vas u Barceloni učili da mrzite Madrid, rekao, pogledam, rekao. Nisi ni znao da ima ponuda? Ne. Ja kažem, zašto? Mislim, ne znam šta mi govoriš. Šta ne znaš? I oni su bili ovakvi telefoni nego one cigle, znaš. I on ovako pokazuje mi, celo leto je zvao ovog mog menadžera da se javi, on je čovjek odbio njegove pozive i... Eto.
Vidiš, ta priča je neverovatna zato što taj menadžer treba da radi u tvom interesu. Jedini čovek koji treba da radi u njegovom interesu je taj. Svi ostali mogu da rade za sebe, klubovi, ali taj kao treba da radi i tako on je. Nije preneo da tako te traži je. Realno. Pa verovatno je naš dobio određeni novac od kluba i od određenog. Da, on bude bolji sa klubom nego što je s tobom. Šta, ti si jedan. Ja sam jedan, a prodaćeš 10. A on 10. Će prodaju 10. Naravno. Da, da. Tako ide. Pominješ Scariola i tu je sa Španijom, brani zlato od prošlog svetskog prvenstva, tu je i Kari koji zajedno ste eto pre 21 godine osvojili titulu svetskog šampiona. Koliko veruješ u te starije trenere, iako je Scariolo značajno mlađi od Pešića, u odnosu na ovu novu generaciju u koju ti spadaš? Koja je razlika između njihovih viđenja? Malo pre si promenuo jednog trenera bivšeg Baskonije i stalno govorimo o tim trenerima starog kova. Šta je drugačije u smislu oni, treninga, u smislu viđenja košarke? Pa znaš kako, kao što kaže Željko Obradović, mislim šta pričamo o Željku, čovjek koji ima 9 titula, se prilagođava košarci koje ne može se porediti sa njim što smo mi igrali, tako je, naprednija, 26 sekunde, tranzicija, polutranzicija, kontre, run and gun, znači to je neka moderna košarka koju ljudi vole da gledaju i jednostavno moraš da se prilagođavaš. Ovi stari teško to rade. Pa ne verujem, da, zato što oni verovatno su malo i sujetni, drže do sebe, old school, ovo ono i eto, ode master profesor. Priča se o Karijevoj energiji i koliko je bila drugačija kada je bio trener reprezentacije tada i sada. Jel ti vidiš, jel možemo to da povežemo samo sa godinama, stariji čovjek pa neće tamo da pravi kerefeke pored terena? Pa ne vrem, mislim da Karij je pri svesti takako, zna on je stari lisac, namazan je, sad verovatno su ga istigle godine, ne znam koliko ima, 74-5. Mislim, svaka mu čast uopšte da ima tu energiju da vodi jednu takvu reprezentaciju, ali kažem, sad ne bi ulazio da pričamo o tome. Ta reprezentacija, ajde da pređemo i da se vratimo na 2002. i 2003. ali da odemo još malo ranije. Bio je to evropsko prvenstvo 99. kada ste uzeli bronzu i kada je to ovde prihvaćeno kao, znaš, dobro, ali vidi ovo. Kako je moguće da se tada tako reagovalo, a i koliko je to različito sada kada se mi zadovoljamo samo plasmanom olimpijske igre? Zato što možda smo generacije pre toga navikli, ne. Navikli, da, i znaš kako ide nova generacija, ti moraš da se dokažeš, znaš, ovo kao pod moranjem, mislim, ne moraš ništa, moraš da umreš tamo, ali pod moranjem da osvojiš zlato, jer kod nas, osim zlata, ništa sve ne uspeh. Sve ne uspeh, da, ali da ti kažem, vidi, ja učim takvu svoju decu. Ne mislim moje sinove, nego decu u akademiji. Konkretno, evo, sad smo bili na tom Final Fouru, četvrti, i u znak neke zahvalnosti dobili smo neke medalje, ovo ono, i onda nešto sam ja njima naredio, nego su oni jednostavno okačili o vrata te medalje neke, to je nešto, nije ni bronza, neka bez veze, jer neću da ih navikavam da se zadovoljavaju s nekim četvrtim mestom, nego da probaju jednog dana da budu najbolji. Da. Možda produže do osmog mesta, da svi odobiju. Da, a i to je još jedna, da sad smo, podsjetio si me, recimo, nebitno dalje košarka, fudbal, atletika, ne podnosim, recimo, te organizacije koje kad svi dođu, recimo dođe 15 ekipa, oni podeli svi dobiju svima medalje. Ne znam zašto, da. Zašto bi to radili. Ne znam šta je uspeh. Ne znam šta je uspeh i to, dobio medalju. Tako je, jel on dođe kući kao mama vidi, dobio sam medalju, ne, nisi je zaslužio. Znaš, u Meet the Fockers. Na zidu, u kecu, pa ne, kad upoznaju, kad dolaze, Mid Fokir za onaj drugi, pa kad dolaze u kuću, a on pokazuje 8. mesto, 12. mesto, i ovaj Deniro koji kaže, ko daje ovo za 8. mesto? Milan, ima mnogo pitanja i na kraju ćemo da imamo sektor gde će moći i gledalci da te pitaju, ali ajde ovo da kažemo da se uklapa sa ovim što je trenutno tema. Dakle, Marko Mladenović pita, da li misliš da je problem naših reprezentativaca danas, taj što nisu odrastali na ulici u nekom teškom vremenu, kao ta generacija, pa im fali ta mangupska crta u karakteru i da zbog toga kad je gusto uprskaju. Da li misliš da može da se poveže sa tim teškim vremenom u kojem je bila zemlja? Tako je, veliki pozdrav za momka, slažem se s njim apsolutno. Ja mislim da većina ovih momaka što je sad u reprezentaciji, garantujem ti da se nije na ulici potukla nikad. Niko od njih. Pričamo ovim momcima sad što su. Ja ti ne bih nešto pričao o sebi gde sa 15-16 godina
sam gledao drugare kako se padaju od heroina, ovaj, vuku se po zemlji, po snegu. U onim najužasnijim godinama, to tako su 90. Tako je, ja sam je odrastao na Detelinari, da. Deo, znaš i sam, iz Novom Sadu si živeo, ovaj, najgori deo grada. Kažem ti, ono, upucavanja, padanje, overdoze i tako dalje, tako da, eto, moji drugari i ja smo imali, kao klinci od 13-14 godina, bar dve tuče nedeljno. Ono, kao odemo, pošibamo se s drugom ekipom i tako dalje. I upravo je ovaj momak, naravno, sad to ne bi radio sigurno u ovim godinama. ovaj, i gledaju moji klinci, pa nije baš da, nije, da, lepo da... Da, nije, nije dobro. Da, nije još kasno, to ćemo poslije danas. Djeco, da. Da. Vratit ćemo se čak i na Detelinaru, ali još uvijek da ostanemo u ovom sektoru reprezentacije. Opet pravim poređenje između te 2002. i ove 2023. Kolika je razlika? Ne govorim sada o igračima kao igračima, nego govorim generalno o tom nekom pristupu. I sad govorimo samo o momcima koji su tu. Dakle, ljudi govore o tome da deluje kao da nemaju lidera, da možda nemaju petlju. Kako ste to ranije rešavali? Recimo, svi se plašimo kada gledamo ovu reprezentaciju i plašili smo s Italije, šta ako oni krenu, kako će da odreaguju? Kako ste vi to rešavali? Malo pre si dao primer, sečeš nekog po ruci ako da trojku i kraj priče. Dakle, govorimo o nekim jednostavnim stvarima, ovde puštamo da nam se ovakva reprezentacija razigri. Pa ne znam da li sad smem da ovaj sve, javno sve. Ovako govori. Sve. Pa znaš kako, recimo, i, ono, bilo je x puta, to je radio i Peđa, ako bude, pričamo o Stojakoviću i Vodiroga, ako budete zvali, sad da li će vam oni to reći ili neće, ne znam. Verovatno neće, se pravi fini. Ovaj, ali bilo je, znaš, da ono, prođeš pored protivnika, pa ga malo opsuješ, pa ga zakačeš, prođeš, staneš mu na nogu, pa znaš, nešto ga... Sve neke sitne provokacije. Da, onako, znaš, da. Malo daš mu do znanja da si tu i da si bezobrazan i da ne može baš tako da se igra s tobom, znaš. To da razumemo, da se razumemo, to nije ništa loše, u smislu, nije ništa to loše, je, tako to je. Je na terenu. Ne znam da li se sećaš ko je bio German Scarone. Jedan Argentinac sa italijanskim pasošem, ovo ono igrao je za reprezentaciju Italije. Igrali smo u Riminiju sa njima 99. čini mi se, ili 9. I lično ja sam mu polomio, ovaj, naravno nisam hteo, znaš, išao je na levi ulaz i sekira, prijateljska utakmica je bila i mislim da je bio u gipsu jedno 2-3 meseca. Odmišljao da stavi gips, mislim da mu sve ovo popucalo. Naravno nisam hteo, ali ono, nema koša. Upravo to što smo rekli da jednostavno malo delujemo onako da smo mlaki u odbrani i da primamo previše tih lakih nekih poena gde, što kažeš ti, daj, zaustavi, odvoj jedan faul, šta god treba, ne znam, napravi nešto da promeni tok utakmice. Čak i ti faulovi kojima pričaju. Mi smo imali one namerne faulove koji su videli da su namerni, ili tako? Da. I stvarno je bio definisan kao nešto neobično na terenu. Ti si sad i sad pobrkao lončiće sa ovim suđenjem jer ne znaš šta je nesportski. Just, ono nesportski, da, više ono, ne znaš šta je. Da, potpuno, da. Potpuno besmisleno. Nameran faul je bio kad ti stvarno nekoga hoćeš. Je. Ovo je išlo u normalu. Ti faulovi i koliko smo mi dobili tih faulova, dobijali, ajde da kažem batine. U Podgorici, pa kako igraš u Podgorici da možeš kao položiš? Pa ne možeš da položiš, da, upravo ne, to. Dakle, da neko sada gleda utakmicu... Pa stalno bi svirao namerno. Iz 90-ih i da sudi, to je bilo prr, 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 prr. Pa ne, nema smisla da igraš. A sad je kao fizički jače nego kad smo igrali. Da. Ali ti detalji koji su bili, nema koša, to je bio zakon. Nije se sviralo to, da. Kad smo kod toga, kako komentarišeš suđenje danas koje je potpuno drugačije, ne mislim samo na ove faulove, već jednostavno i kvalitet suđenja i ta igra gde jednostavno se... ne toleriše nikakav kontakt. Pa to mi je malo izgubilo smisao, stvarno košarka je ovaj sport kontakta, jel, nekad se i ono, dobiješ po nosu, plakat, pa mislim, znaš. Sastavni deo. Sastavni deo, znaš, jednostavno nije to sad, ne znam, odbojka, tenis, gde imaš svaka čast i momcima, jel, i teniserima i odbojkašima, ali, znaš, u košarci nemaš primača. Da. Nemaš. Da, jedno pitanje sad kad si rekao za sudije. Kako reaguješ kada vidiš da klince neki sudija dođe i nešto sudi bez veze? Klinac sudija? Ne, imate sudija na utakmicama? Da. Kako reaguješ kad vidiš da je neko, jer čuo sam mnoge priče da ima sudija koje nekoga mogu baš da onako u nakaze, kada duvaju perfidno? Pa dobro, znaš, tako se nameračio na tebe, znaš,
osjeća se da je... reaguješ sad kad si iza kluba i kad hoćeš da... Pa naravno da reagujem, branim svoj klub i jednostavno ne dozvoljavam, kažem, ono, 50-50 mora da bude, ali jednostavno ovaj, vidi se kad krade perfidno, kad hoće nešto to, uradi. Upravo to, moraš da reaguješ. Da. Moraš da reaguješ, ali jednostavno možeš da ga zaustaviš. To su vrlo, vrlo problematične stvari zato što deca ne vide kako treba, nego naprotiv vide kako će neko da im pomoći. Kako ne treba. Da. Propuno stvaraš drugačiju sliku. Da. Delo mi da tako kako sada sam kažeš i kako se vidi da braniš klub, da ste tako tad imali svi odnos i prema reprezentaciji, da jednostavno jedan prema drugome. Dakle, ja iskreno sam mislio, zaista ne želim sada da govorim nešto, ali kada se Boriša povredio da će ovi da izađu sada i da pokidaju za njega i da će na kraju da kažu, brate, Boriša, ovo je za tebe, idemo, stižemo sad u ovo. Očekivao sam reakciju na to što je pogodilo tim, a ispostavilo se da je u stvari možda bio stres koji je uticao kontraproduktiv. Pa ja nisam gledao to kad je Boriša, ovaj, kak se zove, kad je dobio udarac, stvarno mi je žao i nadam se će se brzo oporaviti, ali si u pravu, znaš, da su jednostavno morali možda da drugačije malo reaguju, da se skupe, konsoliduju i da, znaš, pokažu da da im znači to, da im znači nešto. Tako je. Da. I za kraj ovog segmenta o reprezentaciji trenutno, igre reprezentacije naša gde se čini da se oslanjamo previše na šut za 3 poena. Da, malo sam. Čekaj, morat ćemo da ga namestimo. Morat ćemo da ga ovo. Gani, ajde slobodno, ti daj kada na nas dok središ mikrofon, pa ćemo ovaj, da vidimo. Ali generalno, pričat ću sada trenutno o tome da je situacija takva da se oslanjamo možda i previše na šut za 3 poena. Meni se bar tako čini. E sad, da li je to bilo zbog ovih reprezentacija koje su bile u prvom krugu, koje su zaista skromnije defanzivno, ili generalno tebi kao šuteru, znamo kakav si bio šuter, znamo šta si radio trojkama, znamo šta si sve u karijeri uradio, jel te malo plaši to da se previše oslanjamo na šut? Pa, ovo što sam ja video, da je bilo i nerezonskih šuteva za tri, da Milutinov ne dobija dovoljno lopti koliko bi trebao da dobija, da se napravi neki balans, jer ako hoćeš danas da igraš košarku, moraš da spustiš dole, pa da se zarotira i da se napravi to već, to je već do njih, da li će da čitaju ili ne, ali mislim da previše šutiramo za tri. Ajde. Imali smo igru kada smo igrali u reketu. Nije važno da li smo mi šutirali, mogla se otvori utakmici da se to pogodi, ali nije to naša igra. Naša igra je bila kada ti imaš... Tako je. Šarolikost kada ubaciš u reket, a pritom na to smo ih i dobili. I ja sam ubeđen da ovo da će se Gurke složiti. Kad imaš tu dubinu i kad dobijaš povratni pas, pa te bi lakše da šutneš. Naravno. Pa naravno, pa ne možeš samo u potkovici da budeš lopu. Tako je. Ajde sada da se vratimo na same početke, pa ćemo onda da prođe. Ajde, doćemo kasnije, ćemo da uplovimo u taj deo. Da, uplovit ćemo u sve, nego samo za reprezentaciju, pošto opet možda malo ljudi zna. Imali smo jedan lep izlet koji je trebao traje naravno duže, ali trajao je ipak zbog onih problema koje su bili u 18, kad je bio onaj atentat, bomba, je li tako? Aha, dakle, kad smo bili, da. Da, dakle, Gurke je srebrni na nezvaničnom svetskom prvenstvu u Mannheimu. Jedan šut za zlato je bilo. Jeste, jedan šut za zlato, iako smo bili pred porazom od Italijana, ali smo pobedili i onda su Nemci osvojili, pa nam je bilo lakše, jer je prvi put Nemačka koja organizuje to godinama, prvi put su osvojili. Pa to je igrao Novicki, jel? To su igrali, svi su igrali, prolazili. Tako da je bila fenomenalna priča, međutim, Burke odlazi sa U18, koja je ova Borišina generacija, i onda je bio onaj, bomba je bila u hotelu, šta se desilo? Turskoj nešto je bilo, da. Turskoj takmičenje, i onda su takmičenje dali za decembar, tako nešto, novembar, decembar. Da. I sad ti treba pokupiš decu bez priprema i da... Da. Pa što misli za 5 dana da smo otišli pa nešto da, bez veze. Bukvalno, tako je. Tako da je Gurke, nažalost, na nezvaničnom, ali imaš medalje ono, staklenu? Staklena medalja, osvajač srebrne, bio je Cvetković je bio s tobom u stručnom štabu. Jeste, ma i Vlada Jovanović. I Vlada Jovanović, tako jeste. Je. I imali smo... Ko nam je tu bio? Gudurić? Gudurić, opet. Ne, bio je... Simanić, Raganov, Glišić, tako je. Da. Tako je, Plejada, 98. godište, jedna vrlo talentovana generacija i stvarno smo očekivali, ja mislim da bismo te godine na evropskom i napravili... Aranitović se bio povredio. Da, on bi naznačio bio. Jeste, i mislim da bismo imali zaista generaciju koja mogla dođe. Da nije otkazano, oni su otišli, prvog dana je bila ta bomba. Jer smo bili u naletu ozbiljno. Tako je. Milan, ajmo na početak, ali da idemo i pre košarkaškog početka. Vrati nas još malo u detaljinaru kako je to izgledalo od tih, koje su to godine, znači kada si ti odrastao, to je kraj 80-ih, početak 90-ih, ili tako? Da, ajmo od početka, znači rođen sam u Novom Sadu, 75.
u bolnici Betanija se zvala tako. Ovaj, ono, otkad znam za sebe, jel, na Detelinari sam, Pariske komune ulica, i jednostavno, ovaj, to moje odrastanje je bilo usmereno u taj deo grada, jel, ovaj, svi smo isto živeli, radnička klasa, ono, u 30-40 kvadrata, stare zgrade, većina nas, 90%, i onda naš borba. Borba, bukvalno. I onda naleću godine, kad si ti tinejdžer, a ono se sve raspada polako. Pa da, onda ludilo, znaš kako. Ovaj, 15 godina 90. znači na raspadu da, države 15 da, godina. Tako je, da. I onda kreće ludilo, je tako, tuče, onda šetanje po krovovima, zgrada koje imaju 15 spratova, sad kad bi vidio svog sina, mislim da bi umro. A moja mama to nije znala gde sam, pa smo onda išli na železničku stanicu. Još mlađi kad sam bio, kad sam imao 10 godina. Skakali s vagona. I to, i ovaj, onda sećam se, pokojna tetka Stana od mog druga, majka je došla, videla nas, pošto su neki momci izginuli tad bili, penjali su se ovaj, na vagon, uhvatili se za žicu, izgoreli, bukvalno. I onda je njena, od mog druga mama, pokojna tetka Stana, pripretila, i moja mama isto, Mara, da ovaj, ako odemo tamo da će nas gaziti. I mi smo otišli i da tetka Stana ovakav štap nosi beli, jer ako neće mene, pošto nisam njen sin. Pošto sam ja bio prvi. Sve. Znači, vidi. Zapamtio si tetka Stana. Tako je, da. A onda sam i mamu zapamtio. Ja, vidiš, znači, do košarka dolazi kao ozbiljan spas. Kad si počeo trenirati? Prvo sam trenirao 2 godine kung fu sa nekim drugarima ovaj, u nekoj osnovnoj školi tamo i to me nije nešto previše zanimalo. Pričam ti o periodu 10-11 godina i, ovaj, i onda sam ugledao na televiziji ovaj, utakmicu da li Partizan Cibona, čini mi se, pro nisam ni znao da to postoji. I ovaj, ono, pošto je bio crno-beli televizor, znaš, ono piše košarka, pa kao nešto iscrtane, kao koš neki, sećaš se, da, prvi da, drugi kaka, program. Kaka je bilo najava, i Čale je zaspao, pošto moj Čale samo voleo politiku da gleda, on je nešto spavao, ja prebacim. I vidim, znaš, kao košarka, rekao, jebote, što je ovo zanimljivo. I rekao, mama, daj, upiši me negde, znaš, i onda me upisalo u neku KK Slavija iz Novog Sada, mislim, ne znam gde su da, trenirali. Postoje, pa znam, sad pominjao se i kao da. Koliko je bilo tad, 7-8 nekih klubova. Da, je bilo kluba u Novom Sadu, koliko tako. Hoćeš, da. Iz koliko godina je krenuo? Da, i to je nešto bilo 12-13 godina ovaj, i onda sam otišao, neki piki trener je bio, čini mi se, ovaj, na prvi trening neki kadet, nije pioniri, ne znam šta su bili. Ja sam bio početnik isto, ali u mojoj glavi sam ja skonto da sam mnogo bolji od njih. Iako sam jedan trening odradio, rekao sam mami, ovo ne, neću ne, ovde. Ne, ovo je za mene. Ne, da. Ono nešto bolje. Nešto bolje. I onda sam otišao ovaj, u NAP. I da. Onda me preuzeo gospodin Zoran Trivan. Tako je, Trivan je 3G radio u Napu. Da, i on je radio te prve početke, radio ovaj, sa mnom i eto, s 15 godina sam ušao u prvi tim. A jesi bio visok ovaj, kao klinac? Ili... Jesam već imao 2 metra. Da. Jesam već imao 2 već metra. Već u tom periodu? Da, da, da. Da, da. Strah. I nije ti ranije, pre nego što si vidio, palo na pamet nešto sa tih 2 metra da izvučiš neki sport, taj... A ne, znaš kako, interesantno je što, na primjer, evo mogu da ti potvrde moji drugari iz detinjstva, recimo mi, dok sam trenirao taj kung fu, znaš, ja nisam nikad pipnuo loptu košarkašku. I ovaj, onda smo se delili... A de... futbol? Ne, nismo futbol. Igrali, ne, mi smo se tukli. Ne, futbol nije zanimao. Vama je judo donosio, da. Taj kung fu je donosio zabavu. Da, mi smo ono išli da se mangupiramo, da smo mi neki, znaš, ono, frajeri i tako dalje. I ovaj, igrali smo na mašincu, znaš, ovaj, basket. I uvek su mene poslednjih birali, znaš. Znači, najgori si bio. Da, i onda sam ja, znaš, dalje proradio ne, neki đavo u meni, znaš, šta ono kao... Šta kao bi soču, mene, da, znaš, zadnjeg. Da, tako da, eto, znaš, ludilo. Ne. Dobro je za košarku što si gledao taj tu utakmicu, što je Čale zaspao. Da ti kažem... To najvažnije što je Čale zaspao. Da ti kažem nešto, ja da ovaj, nisam usmerio svoju energiju u košarku, verovatno danas ne bi pričao s vama. Jel bi skrenuo na totalno neko... drugu stranu i verovatno ne bi bio s vama. Takav je milje bio i takvo okruženje je bilo i ja sam imao jedinu srećnu okolnost. Ti znaš koliko ja pričam o Karaburmi. Imao sam samo tu srećnu okolnost što sam par godina pre raspada države otišao i preselio se. Jer mnogi moji drugari, što kažeš... To je sticajem okolnosti, tako je. Da. Nisu više među nama. To je isto tako bilo je. Radničko isto, nasilje, isto, to su isto. Divni ljudi, ali odjednom nastala... Anarhija, tako je. Potpuna beda, anarhija, nije imao ko od čega. I drugari koji su već bili u ozbiljnim godinama,
koje sam sretao i kaže, ali ja sam, kaže, imao 30 godina kad sam se navukao na drogu. Kaže, šta je meni bilo u glavi? Mislim, kaže, nisam bio klinac. Da. Neverovatne stvari koje su se dešavale i koliko stvarno tih nekih dragih ljudi iz detinjstva nema, sticaj okolnosti samo da se prebaci u neku drugu sredinu, a ti si počeo trenirati, pa je to bilo... Pa me odvuklo to. Tako je. Ljubav prema košarci me odvuklo. Novi Sad, danas i tada? Koliko se različi? Tada onako mirniji grad, tada mirniji, duplo manji. Ratovima se, mislim, uvećao za nekih 100%. Sad Novi Sad, ja mislim da je blizu pola miliona. Neki novi ljudi, neki novi klinci, totalno grad neprepoznatljiv. Jako mi je krivo što, na primjer, sada kad odem, tuga me uhvati kad vidim, recimo, prazno mašinsko igralište, gde bakice ljuljuškaju unučiće, razumeš, na terenu gde smo mi se tukli svaki vikend, tako da, ono, tuga. Šta imamo do peristerija? Ili imaš još neki period do peristerija, dakle, da kažemo pa, šta je kako? To je Nafta Gaspromet gde sam ja igrao, NAP, druga liga stare Jugoslavije, tada još zna Kuzma. Tu sam trenirao neki godinu dana sa prvim timom. To je 91. godina, recimo. Jel bio možda Vukićić došao u NAP tada? Tako je, Branko Vukićević. Branko Vukićić. Došao iz Cibone u NAP. Tako je. Paja Pavlović, tako je. Da, Rebarca je tada otišao u Partizan. Tako je. Bio Đorđe Munižaba. Munižaba, koji je išao za Ameriku. Jeste, tako je, da. To je bio NAP, znači nije kao NAP nekih tamo pet momaka koji... Ne, su ozbiljni igrači bili. Tako je. I mislim sada, ne bi preterao ako bi rekao da tada, u to vreme, B liga je bila sada ABA liga. Kuzma stalno priča o tom. Jer ljudi to ne veruju, pogotovo mlađi momci koji nisu bili ni rođeni, koliko je ta liga bila kada ne pričamo o prvoj ligi, Zvezda, Partizan, znači, Jugoplastika. Možda smo se sreli i tada, samo nismo znali jedan za drugog. 90. 91. na OKK Beograd. Da jer ti kažem Grančica, da, ja moguć. Sam igrao protiv Grančice, igrali smo protiv Napa i 100% smo se sreli. Daj da neko nađe. Neko u Pioniru ste igrali. U Pioniru, tako. Znam. Znate ti. Samo što ste imao 16. Ja sam imao 16 godina, Ja sam počeo godinu dana pre toga, tako da sam imao 19. Je vidio. Da. Hvala Boki, kasnije ćemo da postavljamo Milanu pitanja vaša, da mi sada krenemo ovim memory lane, što se kaže, idemo uspomenama. Sećaš se da... da. Kako je, mi kad smo odrastali, odjednom smo saznali da postoje dva čoveka koji kidaju u Grčkoj, koji imaju grčka imena, to su Peđa Stojaković i Milan Gurović. Koliko vam se podudaraju neke priče, ali ajde konkretno, kakva je tvoja? Kako si tako mlad završio u Grčkoj? Evo, došao čovjek da ga vodi. Pa taj Dimitris Maras, sticajem nekih okolnosti me video, možda sam rekao, u Novom Sadu. Igrali smo neku utakmicu s tim Radničkim i ja kao nešto dam neki 20 poena. Čaura Petrić me pusti da igram. Pošto je Saša Vuleta nešto zezno bio, pa je mene pustio, znaš, ja ispustio kao nešto priliku. Pa da, on je stariji od tebe, tako? Da, on mislim da on 72. bio. Tako je. Ali izvini, on kao menadžer to gledao, došao menadžer da vidi, ne, to ili neki lik? On je student bio u Novom Sadu i došao, da li on s namerom došao da traži neke kao momke? On je mali sa šiškicama na stranu, nije mali. Jeste je bio mali, da. Ja sećam jednog koji nikad nije znao kako se zove i on je stvarno sa svima se družio. Da, sve smo bliži da ga pronađemo. Ja mislim da je on sa Evije, ostrava Evija. Iz Kardice, da, sećam se ko juče. Naći ću ja njega. I ništa, i onda sam otišao tamo i to sam otišao u pocepanim patikama, ako mi veruješ, pošto prvi tim Napa, ovi stariji kad istroše, onda oni nama klincima daju. Isto. Onda mi to nosimo, ja pošto nisam imao ništa, ja odem u tim patikama, znaš. I a tada je Evro Kouč, onaj umro je, jadan pokojni, Evro Kouč su ga zvali, 87. uzeo sa Grcima, Galis, Janakis, ta ekipa, evropsko, Kostas Politis. Aha. Da, on je bio trener u Peristeriju, Koronjos, naravno, kao prva violina i ja vidim da se oni meni smeju, znaš, što sam došao nekim odrpanim patikama, šta pričaju, nisam znao ništa, nisam znao grčki tada, i uglavnom znam da mi je ekonom doneo nove one Reebok, pošto nosim 49,5,
ovaj La Pampa, ona se pumpicom crne i naravno da, da bile, a? Naravno da sam, ne znam da bekem, znači ni jedan jezik nisam znao, rekao, Vasilski brod si dobio. Da, da, rekao, on kao, da, da, za tebe, i ja to u hotel Kevi da pokažem, ako vidi kakve ribok sam dobio, znaš, ako, sad kao, ne znam, ne skidam, Ferrari, ne skidam. Baš ti lud, bre, pa, on kao, ostavi tu, kao, pa sutra ćeš doći u slačionice, rekao, ne, da sam ja sutra tu. Evo tebi moje, ja ću tebi da ostavim tvoje, te ću da ostavim. Kaucija, kaucija, staro za novo. Ali opet, samo malo ranije, kada je došlo do te opcije ideš u Grčku, kako si to saopštio drugarima, porodici, šta si ti rekao? To je bilo... Bilo mi je teško, da, bilo mi je teško da se odvojim, recimo, pošto se sa bratom stalno nešto tuko svađao, šta ja znam, ono, pošto smo delili jedan krevet, ovaj, seća se ko juče, to je bilo 92. decembar, zima, ustajem i u pola šest imam autobus za Grčku, i ja ga budim i onda mu govorim, on je ni znao da ja idem, znaš, rekao je, slušaj, aj se zagrlimo i rekao do ja, kaže on, pa da ideš, rekao pa idem u Grčku, rekao ovo je sad tvoj krevet i tako dalje, mislim, nemoj rasplakat ću se, klinac sam bio. Dobro. Tako da, eto. Kada si došao tamo i taj prvi utisak pričaš sada, ali koliko ti je trebalo da se navikneš na sve? Koliko ti je trebalo jako da... Jako puno, s obzirom da je moja majka išla sa mnom, sam bio maloletan, da potpiše neke papire, jel, u moje ime. Onda se ona žena vratila, pošto je radila. I čak moja mama je heroj, zato što je putovala sa mnom 24 časa, puklo je slepo crevo. Znači, mogla je i da umre žena, sepsu da dobije, ali je izdržala, tako da... svaka je čast na tome, imao sam veliku podršku njenu i i bilo mi je teško na početku, zašto nisam poznavao jezik. Čak ni engleski. Ni engleski, ništa, pa, ništa nisam znao. I jednostavno, znaš, kad mi nešto priča, je rekao, Bože, šta je sad ovo, znaš, odem u prodavnicu, ne znam da kažem, hleb, znaš, pa onda o prstima, ukazuj rukama, kao, znaš, ono, znaš. A stanovao sam, recimo, sad ovako da gledaocima kažem, recimo, red veličine, znaš kolika je Atina, bili ste, recimo, stanovao sam u Borči, hranio se u Železniku i kod Vukovog spomenika smo trenirali. Da. I onda nekad, ne znam, pogrešim autobus, pa odem negde u, nemam pojma. Na ledine. Na ledine. Pa onda vraćaj se, pa mozak krene da radi, pa, znaš, ovo, ono, pa... naš mic po mic. I tek posle dve godine sam pošto imao sam tu sreću što nisam imao Srbe oko sebe, znaš. Sve su Grci bili, upališ TV, ono... Pa si morao da učiš, da. Sve grčki, bup, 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 i ne. I samo ti uđe, jedan dan, pričaju dva Grka, znaš, moji saigrači, znaš, i ovako ja ih gledam, rekao, jebote, znam šta pričaju. Rekao, ja razumem ladno šta pričaju. Posle koliko otprilike? Dve godine. Dve godine. I to je bilo, na primjer, znaš, gramatika je malo bila problematična, ali onda dobro upoznaš. Ali dobro, važno da se poznaš porazumeš. Ljude, devojčicu, neko i tako. E, ali kaži mi jednu stvar, sa svim mojim ipak specifičnim detaljima, Nemanje Patika i ostalo, jesi bio rešen da se ne vraćaš? Bio jesi bio da, rešen da je vidi, to? Znači, sećam se koji će prvi trening, umivam se, izlazim sad na teren sa prvom ekipom, znači ovako, umivam se, i ono ogledalo, dobro je da ga nisam razbio, znaš. Onako, samo sam ga kresno malo pesnice, rekao, to što si rekao, ne vraćam se u Novi Sad nikad više, u smislu... Naravno, da igram, ovde moram da uspijem. Dalje, da. I onda odem u Vojvodinu, zajebam se. To tako ide u životu. Jebi ga, Marfi, ne spava. A dobro, stvarno, to je, ako je te nešto možda te motiviše, može to, da znaš gde se vraćaš i da je ovo jedina prilika i da daješ onda 150% i kraj priče. To danas da. Nema. Pa nemaš klince koji odrastaju u takvim uslovima, koliko god recimo bila radnička klasa drugačije sve nego znaš šta, mislim da sad klinci imaju sve, sve im je dostupno i jednostavno ne grizu koliko da, uzimaju zdravo za gotovo i znaju da i ako, znaš, ako ne bude, biće nešto drugo, imaju više opcija, imaće da se jede, nema šta. U tom periodu 6 godina, koga se sećaš da su ti bili drugari, da su ti bili saigrači, dakle, dug period od nekih velikih igrača i velikih imena? Pa, uglavnom su to bili... Koliko uopšte je bilo stranaca tada u tom periodu? Dva. Dva, ako računaš mene kao
pravo Grka. Da, ti si bio sa grčkim pasom. Jeste, da. Kako da. Bilo ime? Milan Malatras. Malatras. Da, moj otac je bio ovaj neki čovjek koji je držao bilijar, neki klub, a Jarić je bio klošar. Ali bukvalno klošar na ulici. Naši su ga onako dali mu neku kintu. Da, da, da. Bukvalno naši na ulici. Čekaj, jesi ga upoznao, znaš ko je? Negde, znao sam ga, da, ne znam da li je živ, ovaj, jednom sam ga video Brka, jedan ovaj... Gde si, sine, kaže? <Da. začale. laughs> A jeste dobili ovo, tako? Ova, oni su potpis. Dobili, da, dobili su odmah od Peristerije, znaš, tad u to vreme je tako moglo sad, vjerojatno ne može tako se dobiti pasoš, nekad pre 30 godina je moglo. I vidi, napravili ste ozbiljan bum u Grčkoj. Prvo su naši treneri došli, pa onda je plejada naših igrača. A onda smo imali problem, znaš, onda smo imali onda, problem, tako, onda, onda su nas tužili Grci, recimo, 75. 6. godište, koji su bili prvaci sveta, Regijas i ta ekipa, ovaj, kao otkud sad tu neki Stojaković, Jarić, Gurović, Tarlać, bla, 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 pa smo išli na sud da dokažemo kako smo ovaj, kako Grci. Kako ste Grci, da. Tako je, da. Od igrača? Koga se sećaš u smislu možda da li došao pa neko od stranaca ili sve? Znaš kako, Peristeri je bio jedan osrednji klub, onako uvek smo se borili tu za neko peto, šesto mesto, ovaj, pošto u to vreme Grčka liga je bila sigurno najjača, naši sam. Kakva imena su igrali? Grčke lige, da, to je nevjerovatno. Jedan Dominik Wilkins, recimo, 95. na 6. igra za Panathinaikos, Roy Tarpley, Vranković, Komazec, ne znam, Paspalj. Rodgers je bio tako? Bio je Rodgers, da, ovaj, David Rivers, Rivers onda da, iz Houstona, ovaj šuter, Eddie Johnson, znači, vidi, ono, da, udilo, udilo. I, ovaj, kažem ti, znači, i mi smo, Karnišovas, znaš, mi smo stasavali uz take, ovaj, igrače, take veličine, jednostavno, svake nedelje si imao neki derbi, recimo, Hala Peristeria, koja prima 4-5 hiljada, igrao si, ovaj, uvek je bila puna dva sata pre utakmice, tako, ono, taj broj igrača, a onda nadovezuješ sve one koji su podigli grčku košarku 87. oni uspesi, da. Pa imaš fantastičnu onu četvorku Hristodulu, Hristodulu. Koji je bio ozbiljan igrač, ozbiljna faca. Da, stigo sam i Galisa, ovaj, da igraš protiv njega. Da, igram da. Protiv pa njega. I Konomu dolazi. Albertis, znači, vrhunski igrač. Da, da. Da. Vamo Bauk, Peđa, ne znam, Bane Prelević. E, ali treba reći, Vlada Đurović, Duda Ivković, Šakota, da. To su sve bili treneri koji su tamo otvarali vrata i, da. I donosili tako nešto je, novo. Tako ko je bio naših igrača? Dakle, ti, Jarić kasnije, Stojaković, Prelević, ko je bio od tih da su ostavili? Dule Vukčević, Tarlać Tomić. Tarlać Tomić, Tomić je isto kao klinac, on je 73. godište. 71. Nije moje, možda samo onda bude drugo. Mlađi od mene. Pa onda je drugo, da. Mlađi od mene, da, onda jednu godinu. Šest godina tih pamtiš danas po čemu? Kažeš da ti je Peristeri tvoja druga kuća. Druga kuća, ono, pamtim po tome što sam odrastao tamo, faktički, u Peristeriju. Kad se promenilo to na bolje u smislu da više ne moraš da ideš tamo, to je periodično? Išlo je periodično, tako što sam, ovaj, recimo, godinu i po dana sam se, skoro dve godine sam se mučio da im objasnim šta hoću, pošto nisu imali razumevanje uopšte, nisu hteli da me saslušaju, pa sam onda crtao na papir, ovaj, nacrtam ovako ja, pa kao idem, pa ide ovaj, kao autobus, pa kao ja nešto lud, znaš, pa onda na drugom papiru ja, pa 100 metara, pa kuću nacrtam i ovako pokažem. Kao da, znaš, vidi, grčki jezik je mnogo zajeban, znaš. Sad iz ove perspektive ne. Ja ga znaš sada? Da, savršen. I dalje, da? Da. Engleski, bravo. Španski, grčki, da. Bravo. Ovaj, ali, hoću ti kažem... Taj deo, jedan deo podcasta ćemo na drugim jezicima da mogu da za grčki, naše, da. Za naše gledalci iz Grčke. Kad je Paspalj bio, znaš da su tražili iz Grčke, molim vas prevedite na grčki, zato što hoće mi da slušamo, ništa ne razumemo. A on je dobar deo posvetio tome kada je igrao tamo. Dobro, znači, da. 4 sata, do duše, nikad nismo to uradili, zato što je previše zahtem. Da. Prekinuo sam te, dakle, u Peristeriju, kada si odlazio i taj period u prelasku u Barcelonu, da. Jel to si ostio da je to taj moment? Ili je možda trebalo ranije ili kasnije? Bilo? Ja sam imao još dve godine ugovora sa Peristerijem i to leto taj moj bivši menadžer dolazi i kaže Kinder iz Bolonje, taj gde je Sale bio tamo, je zainteresovan kao da te dovedu, Ettore Messina konkretno,
Jer tu poslednju, ne poslednju, to je sezona 9-7-9-8, sam odigrao onako baš dobro, ovaj, prosek neki oko 20 poena u tad jakoj grčkoj ligi, grčki pasoš, na ceni sam i tako dalje, i sad to leto ovaj, Messina hoće da me dovede i odem ja u Bolonju i spavam u stanu kod Raše Nesterovića. Ujutru se budimo, treba idemo na trening, Sale Danilović zove kao je, ajmo ovaj, na kafu, dođi malo ranije u onu halu Palama Laguti, tu neki restorani da sednemo i rekao dobro, ja sa torbom i menadžeru zove, zvoni telefon, i on kao, aha, da, ovo, ono, kao dobro, ok, znači spusti, rekao šta je bilo, kaže, idemo na aerodrom, kako vrlo imam trening, kaže, kupila te Barcelona. I to je to. Rekao, koja je Barcelona, pa kaže, pa ona, znaš, ona, rekao, španska, kao pa da, i onda ja došao na, na ovaj predstavljanje i pipam onaj dres, rekao, jebate, ono, 11 Gurović. To ko Loki, kad, da, kad, je, kad se uštine da vidim, sedi u realnom pričam, dresu. Pričam ovdje, kaže, pogledam u ogledalo, kaže, da, dres stoji, da, sve kako da, treba. Da, da, mislim, šta ti kaže. Ko je bio tada u ekipi, Barsi? Bio je Aito, znači, jedan od najboljih, ako ne jeste, najbolji španski trener, Rodrigo de la Fuente, Sale Đorđević, Duenjas, Esteljer, Regijas, Derek Alston, onako, imali smo stvarno dobru ekipu i te godine smo uzeli ovaj, Kup Koraća. Koje to godine? 98. 98. I ACB ligu. ACB ligu smo uzeli bez jednog poraza, tad se igralo na tri dobijene. Ovaj, mislim da smo u Gironu u četvrtfinalu 3-0, 3-0 Real i u finalu Caja San Fernando ili ti sad Sevilla. Da. Ove isto 3-0. Tako da smo onako jednu uspešnu sezonu imali, eto. 97. kad sam bio u Barceloni na ovom kampu sa Aletovom i tad znam da su mnogo cenili naše igrače. I znam da, da je bilo priča, ne samo zbog ovo evropskog prvenstva, već da, da, i Sale i sve što se otvorilo. I znam da i to tad pričao, kaže, sa srpskim košarkašima nikada nema greške. I eto, godinu dana greške. Kasnije došao Gurki. Da. Jesi zakačio Novara i Gasola? Bar kako malo? Ne, kako ne. Oni su, oni su malo trenirali s nama kao... 80 i 81. su oni. Znači, ja sam, da, ja sam imao tada 23, kad smo bili prvaci Španije, a oni su imali 18, oni su 80. godište. Ovaj, taman, tinejdžeri koji su ušli u prvi tim, i sećam se jednom, tek sledeće godine, 99. ovaj, Navarro i Gasol nešto na katalonskom pričaju, sličan je, ali nije isto kao mi Slovenci, i ovaj, na billboardu nekom pišu nešto na katalonskom, je rekao, pošto smo stvarno i dan danas smo drugari, je rekao, ovaj, šta ste to napisali, znaš, na katalonskom, on je kao, čućeš jednog dana za nas. To su napisali. To su napisali. Opa. Da. I stvarno je tako. Deluje bojice kao da su cool tipovi, dobri momci. Jesu. I da su takvi ostali kad su postali ma super zvezde. Ma jesu, ma da, ma da, ma da, i dan da. Danas, mislim, Navarro. Evo, čuli smo se sad, kad, prošle godine kad, je, kad su bili, pa je došao u halu kod nas i stvarno smo drugari dobri. Fenomenalno. Jel ti je žao što se nisi duže zadržao u Barceloni? I šta se desilo pa je onda usledio taj, taj povratak u Grču? Pa, znaš šta se desilo? Desilo se to da ja sam imao 3 godine ugovor, i posle druge sezone trener Aito je odlučio da u finalu smo izgubili od Saleta, dao nam neke trojke na kraju bez veze, 3-2 izgubimo. Teo da dovede Karnišovasa. Jednostavno, ovaj, i ja kao da mu sedim na klupi, međutim ja to nisam da prihvatim. I onda sam ono sporazumno raskinuo ugovor i otišao. Ovaj, e sad, to je 2000. godina, Željko Obradović vodi Panathinaikos i Olimpijada. Ja nisam otišao na Olimpijadu zato što je jedan naš gospodin, reprezentativac, urgirao da ja ne odem. Ja sam mu bio konkurencija, već sam ga malo ovaj, dotakao. Da, sad ne znamo baš ti ko je, znaš, neka, ne mora. Pa, otprilike, znate, ali da. Ajde. Ti znaš? Ne znam, ne mogu sada da smislim. Nema veze. Nema veze, idemo dalje. Reći, reći ćeš nam posle. Reći ćemo posle, da. A mi ćemo vama sutra kad dođemo. Da, da, da. Sutra zapamtite. Pitanje za Knežak. Da. Pitanje za Knežak. Da, da. I nije mi bilo naš onako normalno da recimo igramo, dobro, Šveđani tad nisu, pa ni sad nisu neka konkurencija. U Novom Sadu me Željko stavi, ovaj, ja 2 trojke i kucanje, alejup neki za 2 minuta i izađem iz igre.
do kraja ne igram, znaš. Onda odemo u kinu, igramo onaj neki Diamond Ball. Yao Ming je bio ta ekipa Klinas i tamo isto nešto super ovo i na kraju ono kao ja ne idem na olimpijadu i ja se tu ono baš razočarao i onda je usledio poziv od Željka za Panathinaikos, međutim eto, ja mislim sam jedini koji sam ga odbio, naravno zbog toga? Da, ali tad sam imao 24-5 godina, nisam razmišljao i veliku grešku sam napravio. Taj čovjek se ne odbija. Da, slažim se. Je li to nekako ostalo, mislim, kasnije... Naravno da mi je ostalo žal, kako ne? Ne tvoje, nego u smislu vašeg odnosa. Ne, ma kakvi, ja sam to Željku i rekao 2005. kad smo ono imali debakl u Novom Sadu, da mu se izvinjavam, jer sam bio klinac koji nije razmišljao svojom glavom, nego su me emocije vukle i jednostavno on je kazao, Milane, svi mi grešimo u životu, šta, idemo biće dalje, još grešak, tako je. Kako je došlo do toga da završiš u Ajku? U Ajku Duda Ivković, pokojni, me je zvao, Ajk tada igrao Euroligu, i to smo dobro krenuli, dobili smo prvo kolo, mislim, Kinder, kući, to smo i nešto razvalili, i ja Ginobilija, mislim sam 27 dao tada, tad sam imao jedan period igranja u Trstu. Nekoliko meseci. Tako je, 6 meseci i Kinder je tu, pa to piše negde, ima zapisano da je Kinder tad imao neki, 30 za redom nekih pobjeda, što Euroliga, što Palacanestro. I mi ih dobijemo, kao presečemo niz i 3-6-7, tako nešto isto. Opet, ovo malo. Da li, to su mali, znači... On dana mlađe od mene. Kratki period, dobro, Trst, znalo se da se tu neće zadržiti dugo, tako? Da, onda sam otišao, znači, to je bio AEK 2-3 meseca. Zašto sam otišao iz AEK-a? Zato što jednostavno nas nisu plaćali... Avrio, znaš, sam, tako Avrio, znači... A u Peristeriju? Kako je bilo u Peristeriju? Pa, ja sam igrao za male pare u Peristeriju, nisam... Ali su i barem davali, tako? Ali su davali na vreme, to, znaš. Ali taj veći ugovor u AEK-u, naravno da nije bio ispoštovan nikada. I naravno nisam teo da dopustim da igram za žabe godine. Jel Duda to razumeo? Ja mislim, znam, nije. Nije. Da. Prelazak, onda ide u Unikaha. Unikaha Malaga, tako je, kod Bože Maljkovića. Pa u tom periodu su, dakle, ko je bio trener u Trstu? Neki Italijan, da. Cesare Pankotto. Ali ima neko još da je radio sa Božom, Dudom, Željkom i sa Karijem u tako kratkom periodu? Malo. Pa ne znam da li iko. Da, ne znam, da, stvarno. Pa čekaj, imamo Bodirogu. Dobro. Mislim, isto je u reprezentaciji, isto je kod Željka. Jel radio sa... Radio i sa Dudom, 95. Sa Dudom, tako je. Jel sad samo da li je radio s Božom? Mislim da nije. To pitanje. Nije sa Božom Maljkovićem, sigurno nije. Da. Kako bilo sa Božom Unikahi? Prelep grad. Da, jeste. Malaga, super grad, ljudi žive za basket. Jeste. Onako, Martin Karpena hala, 10.000 prima, stvarno bio si, video si. Jeste. Onako, živancija. Meni je Granada, iskreno da ti kažem, nekako malo bolja, zato što je manje mesto. I jeste, zato što je Granada lepa. I lepa predina, halica. Da. Ovo je Sevilla ipak, znaš, nekako je veći grad, koji jeste, je treći, četvrti u ovome, ali Granada mi je ostala baš u lepom sećanju. U tom periodu, s kim si igrao u Unikahi? Podsjeti nas malo. Tu je tada prve bio godine... Bio Bonifacije, nije? Kako? Onaj crnac, visoki rukati. Nije. Nije. Bio je Frederik Weiss ili Weiss, kako se zove, Francus. Što je nekada postao poznat, što je Carter zakucao preko njega. Tako je on. Da, on. Onda je bio Mustafa Sonko. Mustafa Sonko, on za njega kažu da je bio fantastičan momki, dobro play, da je imao nevjerojatan odraz. Sećam se u jednom trenutku, znaš, on i u kontri, bup, iza leđa. 99. on meni je slomio nos kad sam debitovao za reprezentaciju, slučajno, naravno. Navukao sam ga na fintu, on je skočio i jebi ga, navukao me i roletna. Ali posle, naravno, izvinuo se i stvarno smo bili dobri ortaci. Ko je još tu bio? Bio je posle došao Luis Bullock. Luis Bullock je baš bio cenjen. Jeste, da, igračina, ali je, mislim, pokvario, mislim da bi možda i uspjeli nešto da uradimo, jel vidim da su se bili kivni na njega tada, malo je bio onako... Sileđija, znaš, jeste, da, znalo se da je više da, ono samo koši. Samo koši, to naš, da. Nije play, eto. Da, koliko bilo u Unikahi ukupno vremena provedeno? Dve godine. Dve cele godine, da, tako. Dve cele godine u Malagi,
I onda potpisujem za Tau keramiku. I a izvini, sad... samo da se vratimo na ovo, rad s Božom. Kako je bilo s Božom? Odlično, super, super. Boža je stvarno vrhunski trener. Ovaj, šta reći o njemu? Da, znači lepa sećanja. Dakle, sve, sve da. Super. Osim jedne stvari, ali dobro. Da, i to, i to, će, sve, to ćeš postati. Ne mora baš sve, da. Da. A reci nam onda za Baskoniju, tad se zvala Taugres ili Tau keramika? Tau keramika, da. Da. Prvo Taugres, pa Tau keramika, pa sad Baskonija, da. Da. Ovaj, a umeđu vremena je bilo laboral, kuća i ostalo. I kuća i tako dalje, da. Ovaj, pa da, imao sam ovaj, potpisan predugovor s njima i to se sećam da je bilo, ovaj, tad smo bili u Švedskoj, znaš, sa reprezentacijom sa Duletom. 2003. Da. Tako je, da, i sad završavamo tamo za neko 6. 7. mesto, nemam pojma ni koji smo bili. Ja sedim sa Grcima, ovaj, Diamantidis, o, ne, Diamantidis, ovaj bre, ko je bio, Papa Lukas, ne znam ko je još bio, i pričamo nešto, znaš, i kako se zove, zvoni mi telefon u 10 uveče i zove taj trener i kaže, ovaj, jesi ti krenuo, znaš, rekao, gde sam krenuo, kaže, mi u Štokholmu, pa kao, za Vitoriju. Rekao, pa nemam kartu, kako da krenem, rekao, sad pokupim ženu i decu, rekao, dolazim. Šta bre ovo, ono, jesi ti normalan bre, mi sutra igramo utakmicu, ja kažem, čoveče, kako da dođem, znaš, da letim, ne znam, znaš. I onda sam video koliko je sati, onda sretnem, o, kažem ti, Laurent Fourrea i, ovaj, i presečem da ne odem tamo. Fore, dobar tip. On je negde sada pomoćni ili je li kako? Jeste, tako? Spaso me. Ja, tako? Spaso me nožem. Dobar šut. Ispod dobar. Jo, ozbiljan šuter bio. Ono, jeste, jeste, jeste. Da, da, ovako bio Mangup, jedan naš francuski koji je imao levoruk, jeste. Čini mi jeste, se. Da jeste, levoruk, da, da. Da. Čika Žika se javlja. Šta kaže Čika Žika? Jode. Čika Žika kaže, Knežak za 4 osobe. Lepo. A pitanje je, koliko je Gurke dao trojki Amerima? Ajde, idemo. Prvi Knežak za 4 osobe. Čika Žika i ovde, nego da, me, ne, da mi ne zamere, ovaj, kasnije ćemo da, da postavljamo pitanja gledalaca. Sada bukvalno kao i mi uživaju priču. Uvoliš se. Ja neću milijera. Kolike, pošto će početi lupaju. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evo, 8. Svi je 3, 8, 7. 4. Dobro, jeste 4 pogodio iz druge. Laufer, 0.57. Laufer, šalješ na lukajkuzme.gmail.com i dobiješ Knežak za 4. Čika Žiku, hvala. Htio sam da im iskoliko, htio da sam tu. Da dodam iz koliko šuteva, zato što ovaj, kad krenu... Da, gotovo sad. Pa sad gotovo. Ne, dobro. Znaš, krenu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pa ja neće pogledati. Nije, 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 evo, pogledaj sad 5, 8, 5, 5, 5, 4, 4, 4, 4, pa Laufer odgovorio. Laufer, svaka čast. 4 od 6, da znate. A tako bilo, da. Jeste. Sada kada vidiš, znači, taj period pred ugor s Baskonijom i onda dolazak u Vojvodinu. Ili možda bolje da si ne, izdržao ne, to? Ne, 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 bolje da sam umro. Bolje da sam umro tada nego što sam otišao u Vojvodinu. Ovaj... A čija, čija je to bila ideja? Moja, kako je? Moja, pa da. Pa čija možda bude? Ovaj, ne, ne znam šta mi je bilo, stvarno, znaš, ono mi di, da, ugovor je bio vrhunski, ali brate, sve bi im vratio, veruj mi, znači, jednostavno, korak, dva koraka, 7 koraka nazad u karijeri, mesto sam možda ostao potišao pod nož, ali... Bilo bi bolje. A onda prelazak u Partizan na tih nekoliko meseci, šta se tu desilo da, konkretno? Ovaj, pa ništa, onda sam potpisao za jednog drugog menadžera, znamo o kome se radi, i ovaj, onda me pitao da li hoćeš, pošto sam malo bio već jel, uljuljan, ovaj, da se vratim kroz Euroligu, rekao, ajde. Međutim, ovaj, ruku na srce, nije mi ovaj nešto išlo tamo. Ovaj nisam se ovaj pokazao onako kako bi trebao. I to je to. Al taj rad s Duletom u reprezentaciji kakav je bio u odnosu na ovo? Jel to bila neka razlika sada značajna, jel tu pa isto nešto... ne, Dule ima svoj sistem i mislim šta reći o Duletu, vrhunski trener. Koji, nije bilo tu nikakvih problema na toj relaciji, to hoćete da kažemo, tako, nego jednostavno nije kliknulo, pa, nije išlo onako da se nije baš da nije bilo problema, ovaj, ne između mene i Duleta, to bilo je problema između toga što Dule nije mogao da prihvati da sam ja veće ime od njega bio u tom momentu i da jednostavno navijači su, znam i kad sam dobio šut kartu, kad sam ovaj... da li je to Real ili Cibona u Euroligi, kad je 7000 grobara izbacilo ovaj neki transparent, ono kao izvini, ovaj poster, moja glava i piše samo malo bliže mikrofon, izvini.
A? Sam malo mikro. Posebno, piše... posebno kad su sad tako sad, bitne sad, stvari. Da. Ne bude šta je rekao. Gde piše ono Srbini, onda su pevali neke pesme, ono šta ja znam, i ovo je to njega pogodilo i jednostavno nije mogu da prihvati i zato sam otišao. Da, odlazak u Juventus. Da, to isto bilo... Aito, kod Aita, da, kod Aita. To je ta veza, tako, je li jeste. To on tražio ili preko menadžera? On me tražio, ili se... on me tražio da dođem, da, ovaj, imali, dobru sezonu smo imali. Jesi zakačio Rikija i Rudija? Ne, nisam, ne, zato što je on bio klinac. Da. On je bio još, mislim, u kadetskom uzrastu, ali je sa mnom igrao Rudi Fernandez. Da te kažem, Rudija si zakačio. Rudija, da, Rudija, da, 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 Rikija ne, Rudija, da. Tako da... Kak je bio kao klinac? Ili isto, pa isto bio namazan? Isto, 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 da, isto, onako šminka, znaš, pa stalno je na ogledalu nešto. A ovako van terena kažu da je, da je panj. Jeste, jest, jest, dobar momak. Jel moguće da igra i dalje, ovo gledamo, ja ga prenosim sutra. Ne, da, neverovatno. Znači sutra prenosim Španija Kanada. Ima 37-8. 38, da. Svaka mu čast da igra na tom nivou. Jeste. Idemo sada na ovaj prelazak u Zvezdu. Kako je došlo do toga? Je li to bila opet tvoja ideja? Je li bila varijanta da ostaneš tamo? Je li Aito ostao ili, ili je otišao? Mislim da je ostao Aito, da. Ali nismo se nešto dogovorili oko, ovaj, oko ugovora. I ovaj, ali onda sam ja hteo, mogao sam da biram ja u Euroligu da se vratim gde hoću, međutim, ja sam hteo se revanširam Duletu i jednostavno imao sam to obećanje od tada uprave Zvezde da će napraviti dobru ekipu, što se nije desilo. I ovaj, eto, ispalo kako ispalo. Ali ste došli do finala? Pa došli smo, da, do finala. I onda je bilo... Au, drobnjak, trojka, bla, bla i tako dalje. I onda dalje, frka sa, sa, sa pandurima i sa... Pa da, ali dobro. Ali dobro, taj period, što se tiče tog nastupa u Evrokupu, tada si bio najbolji strelac Evrokupa. I, da, tako? Viš to sam i zaboravio. Ja sam se podsjetio. I ono beše protiv Reala, isto nešto u 40, tako je, da. Ove, kako pamtiš taj der? Real, ostalo, sve, znači... Pa ja mislim da sam tad imao nešto, dva meseca se nisam ispuštao ispod 35-6, tako je nešto bilo. Nemam pojma, to, to stvarno, ovaj, znaju ovi drugi ljudi, ali, znaš kako, sad, ajde, košarka se promenila, više toga nema, to kao 35-6, 35-6. Toga više. Sad možda si me namjerno hteo da, znaš, da, da, da ne bude. Ovaj, da. I ovaj, znaš šta, sad mi je fascinantno, mislim, u telefonu imam ovaj, ovaj što je došao u Zvezdu, četvorku što igra iz Olimpijakusa, kako zove neki, Koboloj ili... Bolomboj. Bolomboj, taj neki, da. Joel Bolomboj. A, piše naslov fantastična sezona, veliko pojačanje, 4,7 poena i 3,7 skoka. Ja sam umrat mega. Drugačije vreme. I Kuzma sumnja u Bolomboja, da znaš, ne zbog, zbog, zbog statistike. Kada kažemo, ovaj, znaš, kada pominjemo, kada pričamo o pojačanjima Zvezde, nešto ga ne pominje, nije ti u prvih osam, tako nije, mi se, nije, tako nije. Mi deli. Pa, pa dobro, da. Vidjet ćemo. Ali da, promenilo se kriterijum. Dakle, pa, mislim, ti si odlazio sa ovim, 35, 36 i to važi, pa. I ti tako kao, otprilike te gledaju kad daš 20 kao podbacio. Pa to se desilo, to mi se desilo, znaš. Ova braća Petrović, Mirko i... I Slavko. Mirko i Slavko, da. Ne znam. Oni su, pa bili su nešto upravi Zvezde tada, znaš, tih godina. Aha, ne znam. Dunav osiguranje nešto. Ne znam, ne znam kako su. Da, direktori su bili, znaš, ljudi nisu iz košarke, znaš, jednostavno bave se biznisom. I onda su nazvali na razgovor neki i onda me ono, onako sa strane, ja sam nešto spustio sa 35 na jednu utakmicu, dve na 20 nešto. I on kao, Milanče, nešto ove dve... Da, kao nije dobro. Nije, nešto si mi pao. Znaš. Ne objašnjam. Ja smemo, znamo šta si mu odgovorio, a? I gledaš da i ne odgovoriš ništa. Mislim da, da ga nisam registrao. Da se nije probudila detelinara u tebi. Ne, tako nije, nešto. Nije, šalim za njega, se, da, šalim se. Ali, ovaj, kada se osvrneš sada na taj period, ili taj boravak u Zvezdi vidiš po dobrom, lošem... Po dobrom, po da. Dobrom, naravno, znači, po dobrom, da. Znači, taj povratak nije bio, kao kad kažeš, Vojvodina po Partizanu... Pa nije, znaš kako, se... generalno ja nisam trebao uopšte se vraćam u Srbiju. Znaš, jesam legenda Zvezde i sve to stoji, ja volim navijače Zvezde i to je tako. Grobari me ne vole, šta da radim? Dobro, kaže da je tih 7000 tada držalo, tako se to vodi. Mislim, respekt, stvarno, da. Ali znaš kako s ove tačke glediš, šta više to me ne zanima, jednostavno ovaj, gledam svoj klub ovaj, i ono, svakad da pitaš za koga navijaš za Real Beograd. I to je to. Jednostavno... Mislim da si mi jednom pričao da si imao jedan čudan ovaj, sastanak negde u nekom kafiću gde su svi bili grobari. A... I da si ušao... Aha, da, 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 to je svi... na Dorčelu bilo. Da, da, ovaj... Ajde, ajde, ispričaj.
Ne, pa samo je bilo... Ne, ne, okej, okay, da. Pa bio sam sa jednim drugom i naleteo sam na te vođe navijača, na njih je bilo jedno 20. I sedelo unutra i ovaj moj druga ih je prepoznao i kao, evno ih tamo, naš, rekao, pa dobro... Šta sad radim? Sad vidi, ne bi se sad okrenuo da izađem na vrata, tamo da me ubiju. I on kao, pa šta da sednemo, i onda su oni prišli, i ovaj, kao, Milanče, šta će popiješ, kulturno sve, znaš, a ja sam im rekao pre toga, ako ajde, prebite me pa da pijem piće. Znači, bilo kulturiš. Da, ne, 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 sjajan, vidi, sjajan. Ne, totalno, onako, gospodski su se poneli, mislim. Sjajan. Mogu ja nešto? Naravno. Sad idem, sad ću skočim potpuno, ali mi prolazi kroz glavu, a i video sam nekoliko pitanja. Ajde iz tvog ugla, jer u stvari imamo jedan ugao i negde kada se sve to izdešavalo, mogu da razumem da je Željko hteo da kaže šta se dešavalo te 2005. Iz tvog ugla, šta se desilo da mi nismo došli u jednom, sad za ove uslove, za sve uslove, neverovatnom sastavu? Dakle, u apsolutno jednom... Možda najbolje mi... Ne znam da li možemo, da možemo poredimo s onim kad smo bili Jugoslavije i tako da... Pa imena ne igraju, znaš, imena ne igraju... Da, igra... je upravo to, šta je, kako je tu došlo do toga... Sfera je bila jako loša, znaš, to se vidjelo... Sujeta igrača, šta? Sujeta velika, da, i na početku se to odmah vidjelo još na pripremama, ovaj, da ih ne spominjem... Ne, ne, ne tražim da kažeš ko je. Ne moramo. Bilo je dosta tuče, bilo je dosta vređanja između... Igrača. Da, da, među igračima. Onda, znaš, recimo, sjeća se kad smo došli u Novi Sad u Hotel Park, Željko kaže, momci, ajde da ne izigram policajca, 11, pola, 12 spavanje, pojedini igrači, naravno, odu ovaj, do 5, 6 ujutru, iako su neki mediji, govorili sam to, ja bio, imate snimak gde Željko Obradović mene hvali, jel? I ovaj, totalno kontra toga, ali jednostavno neki mlađi igrači nisu ispoštovali i onda se otišlo dođevalo. Niste mogli ništa da uradite na to? Ne, ne. Jel, kako ti posmatraš Željkovu izjavu? Ima oni koji kažu... Da li mu zameraš za to, za tu konferenciju koja je postala... Misliš da se kao on oprao nešto zbog toga? Ne da se oprao, nego jednostavno što je izneo nešto što je ipak bilo unutar ekipa, ali svima nam je trebalo neko objašnjenje. Čovjek je imao veliku želju da pobedi, da. Možda je prsto, naprosno, znaš, od neke prevelike želje i izbacuje sebe nešto. Ja to ne vidim ništa loše. Ja isto ne vidim ništa loše. Ne vidim ja, pa šta ima da vidim. Mislim, si pričaju kakav je bila konferencija, nije šta je to. Ali on je tad ipak zaštitio igrače, nije govorio o sarniku. Nije govorio o nikoga, da. Nikada nije govorio. Ali, jednostavno, ali, to što pričaš, da se ljudi jednostavno ne vole. Meni je samo žao što nije presečeno, a bilo je vremena, ako ti kažeš da to funkcioniš, da to traje od početka priprema. Znači, da. Bilo je vremena da ti napraviš... Dobro, bilo je, da. Nekoliko rotacija, pa da. Kažeš, zahvališ se nekima, tako je. I ima plejada igrača koji su tu spremni da ulete, tako da... Su se razlikovale te pripreme od drugih u smislu te netrpeljivosti između igrača? Zašto toga znamo da uvijek ima, je li tako? Sam kažeš da tebe neko namestio u smislu da niti da je rekao, znamo da uvijek ima te sujete. Dakle, nije, vjerojatno, nije jednom nije bilo idealno. Pa bilo je to, vidi, bilo je to i 2001. i druge, da se ne lažemo. Znaš kako, sve što si veći igrač, veća je sujeta, ego ti radi i jednostavno ne dozvoljavaš da te kao neko radi. Kažem, to je bilo i 2001. i druge, samo što smo mi to lepo sakrili i stavili smo tako u funkciju, da. Tima, ovaj, sklonili smo ego koliko smo mogli, jel, ovaj, i to je nekako i ovaj, funkcionisalo na kraju. Ali, nažalost, 2005. se to nije desilo. Jer ne može, znaš kako, bili smo na turniru, to se sećam, koji juče u Istanbulu i tu Francusku od koje smo izgubili, gde smo vodili 14, koliko 2-3 minuta do kraja, smo tukli 30 razlike. Jeste, sa Sepalkerom i tako dalje. Pietrusima i svim. Pietrusima. To je bukvalno 30 razlike je bilo. Znaš, i ovaj, sad šta se desilo, jednostavno ono kao malo aj sad ja, da se proslavim i eto. I ne dođemo do Beograda. Da. Vratit ćemo se ponovo, mislio sam da prođemo i taj period Gurkaću prezentaciju, ali ajde da završimo odlazak u Poljsku. Kako ti je to tada delovalo kao opcija? Jako mislim, dobar smislu, ugovor. Pa ne, ja sam gledao... Prokom je tada, znali smo da je Prokom je bio ozbiljno ime jeste u Evropskoj košarci. Jeste, i znaš kako, da, imao ja licencu, tada Prokom, jeste. I ovaj... znaš kako, onda već uđeš u neke godine, 32-3, gledaš da se ne lažemo ko te više da. Plati, ideš tamo, znaš. I ovaj, na kraju krajeva, posle 20 godina, ko te pita, ko se seća da si igrao. Ovaj, jel... ali taj čovek, gazda kluba, Richard Krause, je jedan od možda najbogatijih Evropljana
čovjek koji je recimo iz Ezanja, recimo zamisli sad ja igram prvu srpsku i za 3 godine Evroligu. Da, znači, tako ih je podigao, moćan, svi smo se iznenadili otkud. Da, bio je mnogo moćan čovjek, finansijski i, znaš, napravio je stvarno tada za to vreme ovaj gigant od tog kluba. Te odlazak u Tursku gde si završio karijeru, jel si zamišljao da će biti tako Galatasaray i to? Galatasaray, pa ne, ono isto dobra ponuda, ovaj, već sam tad hteo i da batalim košarku. Koliko si mu godin? 35. 35, da. Jednostavno, znao sam da će doći nekad kraj i da moraš da prekineš, znaš, nisam od onih tipova koji će da igre do 40, znam da sve duže što igraš, da će se raspadneš. Ovaj, svaka godina ti ono otežava ovaj posao. Sad kada nam pričaš, išli smo stavku po stavku i kažeš da si se mnogo prevario u nekim stvarima, ali da možeš da promeniš, šta bi recimo tri stvari koje bi promenio? Ne bi došao u Vojvodinu? Ne bi došao u Vojvodinu, potišao bi, za Panathinaikos i ovaj, gledao bi svim silama da odem u NBA. Ja mislim da mi je tamo bilo mesto. Hoćemo da se vratimo sada na reprezentaciju. Reci nam, kada je bio prvi kontakt sa reprezentacijom u tom 98. periodu? Znači, tada si završio si u Peristeriju, tako pa je. Si otišao u Barcelonu. Da. Pa je 98. Tako je, bilo je 98. Tako. Potpis u Barcelonu. Čekaj, ali da, da. Te mlađe kategorije ostalo? To nije ni moglo. Nisam nikada igrao. Nije on igrao, on nikad je postao. Nikad ja nisam igrao za mlađe da. Kategorije. Da. Ne, ne znam kako je tada uopšte bilo. Ne znam to da li je mogo kao... U 20 i sve. Ono... Postojalo je, nego on je bio Grk, možda nije ni moglo da se... Da. Je li bilo problema tad s papirima kao nešto? Jeste bilo, da, 98. Ja sam skoro 2 meseca bio na pripremama sa reprezentacijom. I čekao si nešto, poslednji kako je bilo? Poslednji dan, poslednji dan, Jorgos Vasilakopoulos, tada predsednik FIBE, je ovaj, odlučio da... Si Srbin. Da sam, ne da sam Grk. Da, da ne možda i da ne da. Mogu da igram za Srbiju. Ili tad Jugoslaviju. Na tom svetskom, ili tako? Da, to je svetsko bilo, da, i eto, mogla je možda još jedno zlato. Dva meseca si bio na pripremu. Da, i poslednji dan, bukvalno je rekao da ne mogu. Peđa Stojaković, ja i Tarlać nismo mogli da igramo. Ali misliš da je bilo nešto njegova kao ideja sedi ili da je došlo nešto iz Grčke? Znači sva trojica ste bili skinuti, trojica, tako? Da, sva trojica. Da. Moguće da je bilo neki pritisaka i da namjerno nisam. A i mnogo im je bolje da ne budete tamo. Tako, mislim, da, oni računaju tako, pa da. Pa zato razmišljam da nije baš slučajno. Ma da je nije slučajno, nije kakvi slučajno. Kakvi slučajno. Da, kako svoj trojici je zabranio. Kako je Peđino i Talać je u prezime bilo? A, Peđa je Kinis, Predrag Kinis, a Tarlać... Slagaću te. Bilo nešto na te, a mi nešto su povezali. Malo, malo mu je duže prezime. Da. I onda dolazimo do 99. godine. Tad je, dakle, sve bilo čisto, tako. Mogu si, znači, bilo je da, završeno što se tiče da, papirima. Da, 99. Tako. Da. I kako se sećaš tog evropskog prvenstva? Pa, prvo meni bila čast i zadovoljstvo da igram sa takim veličinama, ovaj, i onako osjećao sam se jako... 99. 99. 24 da, godine. 24 godine, da, i onako deo ekipe i prvo nisam mogao da verujem da sam s njima. I ovaj, dobio sam onako šansu kad je bilo prilike. 2000-ta? 2000-ta ne, nisam dobio šansu. I što si pomenuo? Da, ali jel si dobio neko objašnjenje ili nešto ne? Ne, ne. Ali znaš što ali se desi. Ali znamo prilike što da, se dešavalo, da. Rekao si, za one koji nisu gledali, sad su uključili, vratite malo nazad, pa možda prepoznate da. O kome reči. 2001. Idemo sada na lepe teme. Pričamo ovaj, o Istanbulu, o Abdi Pekčiju, o tome da ste se zezali protiv Letonije, da je to bilo toliko dominantno. To finale protiv Turske, ja se sećam, oni realno nisu prišli mnogo. Nije bilo, to je bila, ne mogu da kažem, lagana utakmica. Znači, da, sećam se da je dobro počelo, ali nisu pripretili, tako? Znaš kako, malo smo se prijebojavali zato što je bilo pred njihovih 10.000 navijača, jednostavno Turkoglu, Kutla i ne znam, Bešok, onako da, imali su... Ona ni igra tada, tako. Tako je, fantastične igrače, ali na kraju smo uspeli, ovaj, mislim da su i oni nešto dvocifreno prošli kao ovaj, i ostali. Da. Igrao si protiv Hidajeta i pominjaš ga, kakav je bio, priča nam malo o njemu. Vrhunski igrač, ovaj tip, trojka a, jedna ono. Koja je, da, onako mogo je i da prevede loptu i da odigra pik i da pogodi stvarno veliko, onako 205. Jeste imali vi osjećaj prema njemu taj zbog Sakramenta kao naš hido? Pa ono, nismo, ne. Ne, nikada. Ma kakvi. 2002. Dolazimo do ovog perioda.
Da li je tada bilo, kao što sad ljudi govore, znači je naš grupa Porto Riko, beše Španija poraz, tako beše? Španija poraz? I Porto Riko. Da, tako, da. Španija i Porto Riko, da, i možda nas je to malo i otreznilo da shvatimo da ipak i drugi igraju košarku i da... Beše kod njih Ayuso Arroyo, tako, tako beše? Tako je, da, Ayuso Arroyo, da, da. Da. A još mi znači trener. On je veliki, kako se zvao, Santiago. Santiago, da, ne, Santiago. Santiago. A ovo je ti menadžer. Tako. S naučarima, da. Da, da. Pominjali smo ga pre, sa Mićem Berićem smo pominjali Santiago zbog Vareze. Jeste. Pričamo još malo o tom Indianapolisu, kada ste došli, kada ste videli Amerikance. Kako, evo sada, bukvalno, daj Bože da naši u nekom trenutku dođu na Amerikance. Kako ste stav imali? Dakle, znaš, igraš četvrt finale, ja mislim da vam niko ne bi zamerio da se izgubilo. A ovako ste ispisali istoriju i to je jedna od najsjajnijih, najvećih medalja, ja mislim, ikada, ali u ovom novom modelu košarci. Šta meni smeta? Meni smeta što neki, ali dobro, to su vjerojatno komentari ljudi koji nikad nisu ni igrali košarku, pa malo sujeta i tako dalje, kao da to neki levi tim došao i tako. Evo, vi ste igrali Američki košarku, da. Reggie Miller, Paul Pierce, o čemu pričamo nekako Michael gledeš, Finley. Andre Miller je jedno vreme bio... Miller, prvi asistent, čini mi se, bio lige. Jeste. Ben Wallace, prvi skakač. Elton Brandon. A to jedino si mogao da, jedino si mogao da kažeš... Greg Popović, Karl George da. Karl. Da. Jedino si mogao da kažeš nije 92. Da, ali pazi, što je, odnosno... Dobro, naravno, vidi, ne, to... No, ali nije ni jedan, niti će 96, biti nije. I 96, ajde kažemo. Da, i 96. Ali kad vidiš ovaj sad tim, američki... Ništa, ono je bio... Dakle, u smislu koliko je tamo bilo više zvezda, više svega. Zvezda, više ozbiljnih igrača. Apsolutno. Tako da, Pa na šta? Išli smo ono, nismo ih se uplašili. Doduše, ajde, ja sam prvi put igrao protiv, znaš, ajde, Peđa i Divac su igrali već, jel, čini mi se jedno 3-4, Divac, da, ali Peđa je, mislim, već bio 4 godine. 97, tako. 98. Otišao u Sacramento, znači već 4 godine bio tamo. Mi ostali nismo i verovatno oni nisu ni znali ko smo mi, 100%. Sigurno. I, i onako, možda je došlo do nekog podcenjivanja, što je sigurno, s njihove strane i eto, mi smo to pogodili. Mislim, ljudi pamte tvoju karijeru i toliko dobrih stvari, ali pre svega pamtite trojke. Kako je kod tebe, lično? Je li to ipak nešto što se izdvaja? Pa jeste, to se izdvaja, to je kruna moje karijere sigurno i ljudi će to pamtiti, valjda, dok sam živ. Drago mi je da je tako, sad, eto, te trojke što sam dao, da su bile neke izgrađene akcije, nisu. Da. Jednostavno, sam rekao, možda je tad detelinara proradilo meni. A jesi osjetio ono što pričam, ono šuterska zona, da je to, svakako je ulaz. Tako je. Čak i ona jedna što je ušla onako, čak i delovalo da nema rotacije od uđe, nego jednostavno nije ušlo naš čisto, ali jednostavno u tom trenutku... To je ta četvrta što je ušla. Ali ja sam nju morao da šutnem. Iako sam čuo Karija, kako sam prolazio, rekao nemoj da šutiraš. Rekao Karija? Da, rekao mi je da nemoj... A posle? Znači, u stvari, kad Kari kaže nemoj, onda šutneš. Da. A kad kaže šutiraj, nemoj. Sigurno, ako gledaju, da. To je toga rešenja. Sve smo završili. Tako. Samo slušajte, pa kontra. Ne, morao sam da šutnem. Džabe. Osetio si da ide. Ali kako peše, podsjeti nas, jesi je odobio odmah na 45 stepeni? Ovdje Janić mi je dao na 45, i Pirc je samo okrenuo glavu i... To je bio moment kad sam morao da je... To je duži napad što smo igrali. To je duži napad. Da, što je bilo kao da čuo. Jel, povratak, balkon, ovo sve, kako ti to izgledalo? Vidi, za mene je to ono stvarno ostvarenje sna, ali moram vam ispričati još nešto. Kad smo sišli, kako se zove, u stvari kad smo izašli s aerodroma i ušli u taj autobus koji je bio... onako poluotvorenog nekog tipa, što bi rekli ovi Španci descapotable, ono kao bez krova. Ono. I onda smo, kako smo se približavali prvim zgradama, idu oni nadvožnjaci, znaš. Tamo ljudi, onda sam ja malo bio popio, u stvari svi smo bili popili, nismo se treznili jedno dva dana i ja sam, ne znam, nešto skinuo majicu i izašao ovako do pola i okrenuo sam glavu. Sreća da Peđa Drobnjak postoji dan danas. Inače, mogu da ostaneš na nadvožnjaku. Pola. Da, mogu sam poginem. Čekaj, koliko je autobus nije išao brzo? Vidi, znaš kako, krov autobusa i onaj nadvožnjak je ovako.
Znači, ja sam izašao... Da, to je duplo. Onaj, to je duplo, onaj gol. A Peđa te vratio, a? Da. Ovaj Stojaković je nešto kucko, ovaj je kucko, svi su nešto gledali i mogu sam da upadnem i da pola tela uđe unutra. Znači, Radmanović, kada to, nam je bio... A znaš koliko je bilo? Bio sam 300 metara od nadvožnjaka. Jel to opet ljudi ne znaju, tako? Mislim, tvoji, ljudi. Tvoji svi blizu. Ne zna niko. Da, niko ne zna, ovo je eksplozija. Nadam se da moja mama ne gleda ovo. 2003. Dule, Švedska. Promjena sastava, uglavnom se baziralo osim Peđa Stojakovića, Jarića, Drobnjaka i Vujanića, čini mi se. Dobro, Peđa baš nije igrao, tako? Stojaković bio. Da li je bio poređen tako na kraju nešto? Na kraju nešto, mislim da je zglob izvrnuo ili nos, slagaću te, nešto je bilo, da. I tu je Peđa imao ovaj Drobnjak šut za pobedu protiv Litvanije, koja je bila prvak. Macijuska si kompanija. Kaži mi, ja, meni to deluje kao prvo veliko takmičenje na kojem smo osetili neke te turbulencije. Promene, da, oko otkazivanja. Da, od 2003. je to krenulo, tako je. Kakav je tvoj utisak? Pošto ja, koliko kapiram tebi, ti imaš žal što nisi tu i svaki normalan igrač koji želi da igra kroz reprezentaciju prosto želi da bude deo toga. Da. Kako si gledao to 2003? Pazi, sad ti fale neki saigrači koji bi trebalo da su... Falilo je dosta njih koji su ovaj, bili tada 2002. i onako nepocenjivši ovaj, domaće igrače tada koji su bili tu, ali nije to bilo. Nije to bilo, tako je, ali prosto moralo da se ide. Moralo da se ide, da. Tako je, da. Kakav ti bi osjećao? Jesi osjećao da te neko izduje? Jesi osjećao da kao praznina nešto... neka, kao da. Praznina, kao da lutaš po nekoj pustinji i tražiš vodu gde je nema. Otprilike. Taj neki glup osjećaj. Iako dužno poštovanje prema momcima koji su bili... Ti imaš sad kao bili... neku obavezu tamo da reprezentuješ, a osjetiš da ne možeš. Da. 2005. to si nam već rekao kako je bilo, šta je bilo, ne bih se vraćao na to, osim Kuzma, ako nemaš još neko dodatno pitanje, ipak je to, da kažem, prvenstvo koje je ostavilo taj neki utisak. Jeste 2007. Moka. Da, moja poslednja reprezentativna... Ovaj... Jesi osetio, nekako je delovalo da taj novi početak je potreban? Nije možda rezultatski to bilo, ali nekako i pa ti mladi igrači sve... Pa dobro, tad je došlo sve... do smene generacije, da. Teo Marković, ta ekipa, ovaj, Novica Veličković, Klinci, jedini Matorac i ja i, ajde kažemo, Jarić. Nažalost, bio je Aleksandrov, koji nije bio oporavljen od povrede. On je, da, šteta on, za tog momka, stvarno, Nemanja je bio, prošto je dobar momak, drugo, ovaj, što je bio strahovit potencijal, talenat, koji je, da nije bilo tih povreda, najbolja četvorka sigurno. Da. Ja mislim da on nije otišao na to evropsko, gde je Bata Zimunjić, sadašnji kondicioni, molio Zvezdu da ga ne pusti, bez obzira što je to kao i čast i sve, ali on nije sanirao povredu. Da, on je vuko nogu. I on je vuko nogu. Da. Bolje da je ostao tu, da bude pod nadzorom lekara, pa koliko god traje, pa da mu traje karijer. Opet te 2007. jesi bio najiskusniji, ali sećamo se i ono što je bilo tamo i ona trojka u tablu i sve. Dakle, to je ipak, da kažem, verovatno nije nešto čemu se sećaš da je bilo lepo, ali pa ipak je poslednji nastup za reprezentaciju. Pa da. Pa znaš kako, vidi, s obzirom kako smo igrali, ovaj, u stvari u kakvom smo sastavu došli, a došli smo u najmlađem sastavu ikada, da. Ovaj, jer je došlo do smene generacija, ovaj, dobro smo i prošli bili. Da. Da ti kažem. Sa Mokom, kako je izgledalo to sa Mokom, u smislu trener, Moka kao trener, odnos taj njegov? Pa, znaš šta, Moka je onako ozbiljan beogradski mangup koji poznaje košarku, ali jednostavno mislim da je, ovaj, ono što smo, da se vratimo na onu priču, nije napredovo u smislu da nije pratio trendove, promene. Da. Tranziciju u košarci, nego je ostao u svom vremenu. Koliko god ti bio veliki igrač, a bio je, da se ne lažemo, u svoje vreme, menjaju se vremena. Bio je period posle igračke karijere do tog trenerskog posla, da kažem, jesi ta tražio sebe, stalno pričamo Kuzmija, šta se desi kada si završio karijeru, gde si tada bio psihički? Vidi, svaki igrač, a i to da kažem i mlađim ovaj, igračima, kad dođu u situaciju da prestanu sa košarkom, da moraju obavezno odmah da nađu neku drugu zanimaciju, inače će da upadnu u tešku depresiju. Ja se umalo nisam, ovaj, sada si u toj situaciji, sam osetio da lutam, a to je bilo kad recimo period kad sam prestao sa košarkom, aktivno se bavim, pa kao
klinca odvedem u obdanište, pa kao odem na kafu, pa istreniram, pa onda i tako jedan mesec, drugi, i onda treći mesec kao, jebote, kao te 12 uveče, šta da radim, kao pa treniraj popodne opet, pa znaš, on kao, pa bolje onda da sam igrao, igram, da ne još, znaš, da, i onda upadneš u ludilo neko, znaš, i ovaj, onda sam rešio da se oprobam ovaj, u trenerskom poslu, što mi nije loše išlo, međutim, odustao sam zato što jednostavno ne vidim sebe da hoću da dam 100% svojih mogućnosti, to jest narednih 25-30 godina ili dok ne crknem ovaj, da se bavim samo košarkom, u smislu da budem profesionalni trener, ne, to me ne zanima, presekao sam i ćao. Odustao si? Nisi... Da. Ne želim. Ili ne vidiš sebe da možeš... Ne vidim sebe zato što bi neko poginuo, sigurno. A kako, šta su ti, evo sad isto da poručiš nekome, šta su negativne stvari tog dela posla? Trenerskog posla, da. Stres, nespavanje, pomoći treneri, ono što je rekao Muta, šta je uloga pomoćnog trenera, da smeni prvog i tako dalje. I znaš, znači svi te miniraju, ti si u jednom minskom polju, e sad ako se snađeš da izađeš, super, ako ne, pogino si. Jel vidiš na duže staze ovo što radiš sa klubom, ili to jesi tu to sebe je to, pronašao? To sam i, to, znaš kako, to mi je bilo u malom mozgu uvek, znaš, kao neka rezervna varijanta, rekao, ajde da probam, ovaj, i brate, dva puta sam bio prvak sa Gudurićem, Dobrićem i ovaj, Simanić, KLS, i ovaj, i ono, repka, i to je, nije loše krenulo, međutim, kažem ti, presekao sam i nisam htio više se bavim s tim, a ovo mi je no stres varijanta i volim da gledam klince kako napreduje, ja sam ceo dan u hali i ovaj, jednostavno, to je, to volim. Šta je cilj, šta su ambicije od tog kluba, dokle je cilj? Pa mi igramo trenutno prvu srpsku, sa momcima od 16 i po, uglavnom svi nemaju još 17 godina, svi su 2006. I cilj nam je da se razigravamo kroz prvu srpsku i da uđemo ove godine, iako smo mlađi juniori, prateći su, mi smo prateći ovaj, juniori, 2006. peto su noseći, da probamo da uđemo u jedinstvenu, ali naš cilj nije da ok, idemo da pobedimo, normalno, nismo došli na balet, ali ovaj cilj je da razigravamo mlade igrače. Rezultat nam je totalno u sedmom nekom planu i ne zanima nas to. To važi za sve kategorije. Imam samo da ne odlutamo daleko, ima jedna urbana legenda o tebi ovaj, kad si prestao da igraš. Hoćeš ti ispričati? Ajde. Urbana legenda koju se ja nasmeo, a i svi su se nasmejali, ne znam tačno ko je ispričao, ali je dobro opisuje ovo što si rekao. Gurke je završio karijeru i kaže, ustane, kaže i 9 ujutru i on kaže, sad espresso na tenane. I kaže, napravim ja espresso, a to pričaju ljudi. Napravim ja espresso, 9.01, šta sada? Pa da. Je li tako? Pa da. Od prvih pa je tako. Pa to je to. Ceo dan odjednom... Šta ti je? Da, nikad sad? Se završi. 9.01, šta sada? Pa da. E, ali stvarno je, ovaj, ljudi ne mogu da shvate, ti imaš ritam dva puta po 2,5-3 sata, koji ima svoj ritual odlaska, dolaska, šta, gde, spavanje, kako, ručak, spavanje, kad ručak, je. Sve se zna. Ja jedinu srećnu okolnost koju sam imao, što se moja supruga porodila u decembru, a ja prestao u oktobru. Dakle, to je to novo zanimanje koje nađeš. Da. Jer odjednom ti se novi svet nudi to je to. I to nije bilo planski, nismo mi rekli, sad ću ja da... Nego je tako, eto. Nego se pogodilo. I stvarno, nisam osetio da mi to nedostaje, jer moraš da ustaješ, moraš ono što je bilo neko novo zadovoljstvo. Ali... Da si imao dete, recimo, od 5-6 godina, pa obdanište, ponode tamo, pa slobodno vreme. Tako je, ogromno vreme, tako je. To su, i još imao sam, ajde kažem, ti si to verovatno drugačije doživeo. Mnogo zajeban moment, bar po mojim saigračima za koje znam, kada dobiju dete u sred sezone, sve je to normalno, ali to je mnogo naporno. Znaš, ja stvarno sam, ne mogu kažem, sažaljevao, nisam, bre, lepo je dobiti dete, ali prosto shvatiš koliko mu je više napora da se posveti jednom i drugom. Ako se ne posvetiš, to nije problem, ali računam, normalni su ljudi pa žele da budu sa svojim porodicom. Milan, osetio si i ti taj povratak u Vojvodinu i onda Partizan i Zvezda, pa reprezentacija mlađe selekcije, vođenje FMP-a, taj Vršac. Koliko je zaista prljavo u našoj košarci
u smislu koliko zaista ima tu svega ovoga što govoriš, taj stres i svega, što si veći, to si u većem problemu. Koliko su to mutne i loše vode? Pa ja se bojim da će pogotovo tek da bude, zato što su sad uporedivo veće pare u igri, a pare ljude kvare, što kažu, i jednostavno naša najveća kluba, ja ne bih volio se to desi, ali ide ka tome da će sigurno, i ovako su zategnuti odnosi, ali to nameštanje će tek da eskalira. Nažalost, ja ne bih volio da se to desi, jer Beograd zaslužuje da ima dva evroligaška predstavnika u Evropi, ali poznavajući naš mentalitet, mislim da je to malo... Možemo da uprskamo. Da. Da, ali dobro, barem u toj Evropi, u toj Euroligi nije toliki rivalitet kao ovde, u smislu... Pa dobro, da, ne ponašaju se tako kao, verovatno i zbog kazni i zbog svega, ali u ovoj domaćoj ligi mislim da stvarno nema smisla. Šta misliš o ABA ligi? Šta mislim? Ja nisam za ABA ligu. Protivnik sam ABA lige iz razloga što nemoj da me ljudi pogrešno shvatite kao ispada, ja jesam nacionalista. Nacionalista i šovinista su dve potpuno različite stvari. Znači, nacionalista je neko ko voli svoju zemlju, a ne mrzi drugu, ali s obzirom da živimo u Srbiji gde ti odmah našu etiketu da si šovinista, što nema veze, imam i muslimana, drugara i Hrvata i svakakih nacija i cenim ih zato što ljudi, a ne po tome šta jesu i šta nisu. Tako da presam za to da se razvija jedan region kao što je Leskovac, Novi Sad, Subotica i tako dalje, i to je to. Šta mi dobijamo od ABA lige? Ne, ja sam isto za to, mene su malo i otprilike su mi pričali... I sad kao, hoćeš da mi kažeš da je Krka Novo Mesto, Split, ili tamo, ništa neki... drugačije nego što je mogli da napravimo ovde. Ne razumem. Koji je tvoj način da... Koji misliš da je tvoj... plan da se recimo vrate ti neki centri? Pa vidi, s obzirom da smo mi Srbi nesložni uvek i da je to nemoguće, tu moraju svi klubovi da sednu, da se dogovore i sa jednim stavom da izađu pred ULEB ili kako već i da kažu da mi ne želimo više da igramo. E sad, pitanje je da li ti to možeš više da uradiš, da nije malo kasno, da ne bi snosili neke posledice i tako dalje. Ja bih sve pare uložio, ako je do para u pitanju, da kupim to mesto, da dokažem da smo 20 godina vukli ovu Jadransku ligu, bili 20 godina prvaci unazad, da su slučajni momenti bili kada je neko drugi bio prvak. Tako i je. Da time kažeš da je ovde najbolja košarka. Imamo dva evroligaša sada i kažeš, ima ovde i nekih klubova. Ostali ne mogu da priđu. Imaš ovde nekih klubova koji su ipak pisali neku istoriju. Taj Hanfer je bio ozbiljan klub, ili tako? Dakle, tako je. Bilo je tu dosta klubova koji... Šta za jednu Vojvodinu? Apsolutno, Niš, jedan da nema, recimo. Nema Niš, da. Leskovac se ugasio. Da, Kraljevo, Čačak. Kraljevo, Čačak, tako je. I da jednostavno izađeš sa tom platformom i kažeš, ok, da vidimo da li bi napravili neku razliku. Ali pošto... Onda bi bilo i naših klinaca, znaš. Neko bi sa 18 godina kucao na vrata i Zvezda i Partizana. Neko bi sa 18 godina igrao protiv Partizana, najboljih igrača u Partizanu. I neko bi bio bolje na kraju sezona. Ja ne vidim sad, evo, na primjer sad gledam, recimo malo pre smo pričali ono što ti rekao, krila od 205-6. Ja to ne vidim. Ja vidim, recimo, centre od 202, 203. A znaš šta je to? To su krivi treneri mlađih kategorija gde guraju... Deću samo pod koš. Zašto? Da bi sebe promovisao... Tako je, da bi pobedio. Da bi pobedio, jer ja kako ako ne pobedim, kako mogu da idem u bolji klub posle? Pa na uštrb da on propadne. Tako je. A imali smo... Prisustvovao sam razgovoru ozbiljnih ljudi iz Zvezde, one Zvezde dok sam igrao, pa je bio uključen i Čikaranko Žeravica. Konstatovali su da jedini igrač, zašto je Ćosić znao da dribla, zašto je Divac znao da dribla, kaže, jedini igrač koji nije prošao, to je bio, nažalost, Rasko Cvetković. On je uvek bio nenormalno visok i uvek su ga gurali. Inače su gro trenera jugoslovenske škole košarke razvijale kod igrača sve što može. Dakle, svi su znali da driblaju, nije bilo ono kao samo zna da šutne. Jest. A ti sada u tim momentima, kad želiš da promovišeš, da skupiš nove klince, ti ubaciš tamo nekog od 2.15 i kažeš, sine, i on to stvarno radi, jel tako? I nikad ne nauči da dribla.
Milano, još malo o toj Euroligi, kako je danas, kaže da je pratiš više nego NBA ligu, da. Je to, kako ti deluje sada, pa ćemo se vratiti na Zvezdu i Partizan. Više mi se sviđa ovaj koncept svak sa svakim, što igra, nego u moje vreme kad je bilo nešto četiri grupe po šest, yes. Kako je bilo, nemam pojma. Bilo je različitih. Slagat yes, ćete, da, nemam pojma, više se ni ne sviđa. Jeste, bilo četiri po šest. Da, ovako je poštenije, svak sa svakim, pa na kraju najbolji neki igraju. Ali onda se, na kraju postavi pitanje tog play-offa, koji, znaš, kad si odigrao celu ligu, da. Nema laži, nema prevare. Onda play-off donese tu neku dramu, ali što si gulio celu godinu za prvo mjesto? Pa to je tačno, znaš, da. Bo dobro, možda da nađe neki modus da bude pošteno. Jer ipak samo ta jedna utakmica koja te vodi u finale. Jest. Možda cele, Final Four da se ne igra, što kaš ti, jedna utakmica, nego da naprave, ne znam, na tri da odigraju na nešto tri. Ili nek traje malo duže, da. Jel, znaš, ono, yes. Možda ustaneš na levu nogu. Je, vidi, mi gledamo NBA, jel tako, oni su napravili jedan fenomenalan koncept, nema na jednu utakmicu, čekaj da je celu godinu. Dobime četiri. Dobime četiri. Ne može da bude iznenađenje. Neka su čak i sve kod kuće, nema veze, neke četiri, tri, ali ti si izborio si pravo da budeš tu. Neka neizbežna pitanja, ajde prvo da krenemo na Zvezdu. Kako ti Zvezda deluje sad? Ovo za ulaganje para, mnogo stranaca, govorimo i o Zvezdi i Partizanu, ali ovdje pričat ćemo pre o Zvezdi, zato što ipak tvoj klub gde si ostavio... Da, pa našta previše stranaca, ok, neminovno da moraš da ih dovodiš, jednostavno, ne bi sad o njihovim imenima, doveli su dobra pojačanja, kao i Partizan, ali meni je krivo što recimo nema malo više domaćih igrača koji bi bili, kak se zove, nosioci igre, kad pogledamo u poslednjih 5-6 godina, derbi Zvezda Partizan uglavnom su stranci, što naravno nemam ništa protiv toga, imam da igraju za Srbiju, to imam. To da, to znamo, to je moj stav već tako godina. Tako je, da, i tu sam radikalan po tome. Što znači da te ne pitamo šta mišljaš o strancima u mlađim kategorijom. Da. To ne pitaju. Da. Kako si vidio sezonu Partizanu u Euroligi? Fantastično, fantastično, stvarno, pod palicom Željka Bradovića, neverovatna sezona, mnogi velikani, kao što smo videli, su se opekli, navijači, atmosfera, stvarno Željko je napravio vrhunsku jednu priču i ono. I šteta za Panterovu reakciju. To je jedino. Da, ta serija sa Realom, da, mislim da bi prošli da nije naseo. Samo na, da nije naseo. Tako je, jer su bili u naletu i mislim da Real nema šanse treća dve da bi dobio. Da, bez problema. U punoj areni. 100%. Da. Još se treća utakmica, nisu igrali ova dvojica, četvrta utakmica, šta se desilo, treća znamo kako se po seriji igralo, nije se dalo. U punom sastavu, u punoj areni, pa idi, doviđenje. Idemo sada još malo na ovaj deo koji ti se sigurno neće dopasti, a to je NBA liga. Kako vidiš taj odlazak naših igrača rano u NBA ligu? Vidimo Jokić, ajde konkretno njemu, Jokić koji je uradio šta je uradio, kako to delo iz tvog ugla ako kažeš da ne pratiš? Pa vidi, mislim, ne pratim u smislu sada da znam ko je koga pobedio, ali normalno kad čitam novine i vidim highlight Jokićev, mislim, šta kažem o njemu stvarno? Možda ga uporediš sa nekim, ili bilo ne, tako nekom? Ne, ne možda uporedi. Nisakim? Ne, mislim da je on najbolji sigurno sad, aj pričamo o toj poziciji 5, koji sam ikada video. Takva dominacija, inteligencija, osjećaj za prostor, za pas, nisam to dugo video, ali to on nije naučio, to je jednostavno, naravno da je radio, na sebi, što se vidi, ali to je čist talenat i kompjuter u glavi. Da, ajde sada da odobamo neke free beta. Dakle, moramo da ispucamo tri free beta. Reci nam, Milane, kako ti odi kod nas? Kako ti se sviđa priča? Fantastično, fantastično, stvarno dobro. Samo koliko će ovo još da traje? Pa pazi, ne planiramo mnogo dugo, ali još malo. Ne možemo, moramo. Ovdje smo malo ograničili, pošto smo svaki dan. Da, šalim se, ja stvarno... Ne, volimo, volili bismo da to ugostimo i u dužoj varijanti, ali ovdje aktuelnosti su, ono mi je specijal, pa su aktuelnosti vezane za ovo. Svetsko prvenstvo, pa smo... A pošto te nismo imali ranije, onda nam je zadovoljstvo da pričamo i o ovome. Ali zaista, istina ono, kao to nam je rekao i Stefan Jović i Paspel, kad je došao, rekao, ljudi, o čemu pričate 4 sata, pa je pričao 4 sata. I ljudi kad dođu, kažu, pa, kažu da je opuštena priča, ali i ti imaš takav utisak da ti je lepo. Evo, 2 sata već. 2 sata, ovako. Da. Idemo na prvi free bet. Kuzma, ćemo sva tri da ispucamo u Milanovoj karijeri, da ovi koji su gledali. Ajde, naravno. Ajde prvo da vas pitam sledeću stvar.
Ajde, mogu ja. Ajde, prvi freebet, Kuzma kaže. Prva zvanična utakmica u kojoj smo nastupali Gurović i ja. Zvanično. Ali šta treba da napišu? Ko protiv koga? Ko protiv koga? Ajde, ko protiv koga, zvanična utakmica, dakle... Pričali smo... Na samom početku. Na samom početku. Ko je gledao, znači... Vratite. Da, da. A jako je kratak odgovor. Jako znači, kratak odgovor, znači, nije duži, nego je kratak. Na pokak, dakle, Laufer dobija i Knežak i Freebet. Laufer, Laufer čeka, ko zapeta puška. Da, i pritom ima onaj internet od 7 miliona nečega. Da. Ćao, Laufer. Da, da, da. Dobro si ovo. Kako si znao, da. Laufer sedi ovde kod nas. Dakle, da. Jer nik ti je Laufer, a? Idemo sada, pitanje... U koja dva kluba je mogao da igra Milan Gurović, malo je falilo da ode u NBA, koja su ta dva NBA kluba, da vidim šta kažete. Dakle, možete i redosledom ovim normalnima, možete i obrnuto, dva ozbiljna kluba, dva, da kažem, onako, dve franšize koje su preozbiljne. Dakle, prva dva kluba, odnosno prvi koji odgovori, dva kluba koja su bila, onda sad odgovaraju svašta, ne znaš što odgovaraju napred. Pazi, znači, pokušavaju da pre odgovore da oni ovo. Zvezda Peristeri, Spurs Boston, može, Lazar Komazec, Laki šalješ na lukajkuzma@gmail.com, znaš kako je procedura, hoćeš ti treći je Kuzma ili... Ne, Kiki, ili ja jedan sam ispucao, jesi lud. Ajde ovako, po urbanoj legendi, u koliko sati Gurke popije espresso, znači već je gotovo. I kad koliko, ga završi? Da, znači kad završi espresso? Kad je završen espresso, u koliko sati ovaj, ujutru i ko odgovori, dobija treći free bet. I onda ćemo da pričamo još malo koliko ima ljudi, znači 2050 ljudi u live. Sada, jel? U live-u, da. Petar znači, Mitić, je... 901. 901, Petar Mitić, davitelj, šalje na lukajkuzma@gmail.com. Milane, privodimo kraju lagano, ajde da se vratimo samo na ono što nas čeka sutra. Mislim, pitam jednog i drugog. Ljudi, šta očekujemo sutra? Ajmo Gurke, ja već... Da. Pa očekujem pobedu, jel u dva sata igramo? Dva sata igramo. 14 časa. Očekujem pobedu s obzirom da, mislim, stvarno, osim ovoga što je u Minnesota, jel tako? Kad Anthony Towns. Ne propuštaš puno. Da, on je stvarno fantastičan centar. Druge ne poznajem i mislim, stvarno, ako izgubimo Dominikane, ne znam šta bi ti rekao. Isto mislim, uključite se u 1:10 sutra, ne u 2, prvo imamo studio. Zaista isto mislim, gledao sam ih protiv Italije, potpuna zbrka na terenu koju oni dobijaju, pre svega zahvaljujući italijanskoj lošoj igri. I imam isti utisak da nas, kako su Italijani izgubili što su igrali loše. I imam isti utisak da nisu nas Italijani pobedili jer su igrali dobro, nego smo opet mi odigrali loše. Dakle, mi smo sebe pobedili. Upravo to. Mi sad, sutra, ja ne znam kako ta Dominikana može ako mi ne dozvolimo da nas pobedi. To su neke, znaš, stvari, jer igrali smo i imali smo u karijerama utakmice da igraš dobro i dođe neko ko je stvarno bolj. Da. I kažeš, čoveče, ja nisam mogao ništa da uradim. Bio je bolje, ali imaš i onaj moment kada ti sam sve uradiš, mi smo to uradili. Ja se nadam da ne možemo sutra to da uradimo i da uopšte ne razmišljamo, iako imamo divnu situaciju, bar što se ove prve utakmice tiče, da znamo ko, da. Na kom smo mestu. Ali pobeda ne bi smela dođe u pitanje uopšte. Ajde i da vi postavite nekoliko pitanja Milanu pa da završavamo, ali ja hoću samo da vam kažem da je raspored sutra sledeći, 9:30, sutra imam 3 prenosa, Australija, Gruzija, pa radim Brazil, Letonija, pa radim Španija, Kanada. A između švedski fudbal. Ali ne, ali pazi šta je dobro. Znaš šta je dobro? Što ću moći da gledam Srbiju. Tačno mi je pauza između ovog. I da se uključiš 1:10. Pa nego šta? Ne, u 1:10 neću. Trajat će Brazil, Letonija. Sutra ću da ispričam sve kontra nego danas. To. Gledajte uživo. Italija, Porto Riko, Grčka, Crna Gora, Nemačka, Slovenija, Dominikanska Republika, Srbija u 14 časova, Amerika, Litvanija u 14:40, Španija, Kanada, dakle direktna borba za prolaz dalje. U 15:30, to je poslednji meč i tada ćemo znati svih 8 ekipa koji idu u četvrtfinale. Milane, sada u ovoj situaciji sa tim sećanjem na Ameriku iz tvog ugla, šta misliš, šta bi volao ti da gledamo četvrtfinalu Srbije, Amerike ili Srbije, Litvanije? Pa da se to, ovaj, 21 godinu kasnije, sam, tako je. Da, 21 godinu kasnije da dobijemo naravno prvo sutra i da se sve poklopi da odmah sa Amerima u četvrtfinalu i da vidimo. Muški, pa naravno, umri muški, tako dok. Je. Ili. Dakle. A vi sad imam jedan poseban utisak od današnjeg dana. Fenomenalno je što je Japan na olimpijadi. Ali... Ili koji Bahami neki. Koje to veze ima sa košarkom? Mislim, divno je što su tamo. A šta ti ne smeta Južni Sudan? Pa smeta, ne, on je u kvalifikacijama.
Ne. I on je tamo. Južni Sudan, da. Najbolji afrički selekcija. Smeta mi Južni Sudan onda, da. Dakle, smetaju mi, jer meni to nije jasno. A ako živimo u vremenu... A nema Južni Sudan. No, oni su divni, ovo meni su ono IKEA. Ne, to, nego ovaj, ja imam dva Sudanca. Ozbiljno. Da, iz Južnog Sudana i ovaj... Južni Sudan. Konkretno, ne bi ga sad spominjao, ali... Ovaj, ozbiljan potencijal, momak od 219. Dallas i Chicago su već bili u moje hali. Ajde malo javno i da kažem to. Kaži, naravno. A kako su došli do tebe? Kako si došli do njih? Kako je ostvaren taj? Oni su preko koleđa jednog San Diego došli do informacija da... Ovaj, ovi postoje. Postoje, da, i vidjet ćete ove godine. Ne, ali otkud oni kod tebe, to kažem. Kako aha, se, da, da. Pa preko nekih naših veza smo došli do tog momka. Ovaj, za već godinu dana on će biti deo reprezentacije i vidjet ćete ga. Da. Dobro, lako ćemo ga zapratiti, zašto je 219, takvog da, nema da. Tamo, oni nuli omoti, oni stavljaju neko dano. Inače, iz plemena Manute Bol, iz tog plemena je, da. Oni kažu da su najviše, to je ono što da, su, da, sigurno, jesu, danas pričaju, jesu, da. Jesu, tako jesu. E, ali što hoću kažem, i sad divno je li tako, ali mi živimo u vremenu gde je jedna Evroliga doživela da ne bude ovo kao što smo igrali 6x4, 6x8, 6x nešto, nego liga. Živimo u vremenu kada je svetsko prvenstvo 32 ekipe. Živimo u vremenu kada fudbal se igra svaki drugi dan, prozori, roletne i ostalo. Da. I onda živimo u vremenu u kojem na olimpijskim igrama i dalje ima 12 reprezentacije. I to idu po ključu koji nema veze s mozgom. Da, ali, to sam teo da kažem. Sam. Ima neko, ovaj tvoj mali Kavamura, šta će mu fali da bude tamo? I dođe Rui Hachimura i igraju i možda budu lepo osveženje. Pa neće biti osveženje, mislim. Pa, biće osveženje što je lepo što su Japanci koji su anonimusi u košarci, kad bi se mi plasirali neku gimnastiku, ono, znaš, gde je dominirao Li Ning, kako se zvao? Li Ning koji visi tri dana, krstiš se šta čovjek radi i ti se pojaviš tamo. Lepo je što si tamo, ali znaš da ne možeš da ga pobediš. Tako i ovo. Međutim, znaš, stvarno počinjem da razmišljam koliko tu reprezentacija otpane. Znači četvrta, peta reprezentacija sa svetskog prvenstva ima pred kvalifikacije, a 21. ide. Srećna jeste. Okolnost kad se rodiš u Japanu i ođeš igraš košarku. Milone, još pitanje. Kako da, djeca... Mi smo se rodili na pogrešnom mestu. Da. I pogrešno vreme. Da smo se mi rodili u Japanu. Šta? Kako deca prihvataju tvoj način rada? Kažu da si prilično strog. Yes. Evo ovde i kažu i na treningu i na utakmicama da znaju da si prilično strog. Jesam, sve. Kako da, da, zato što to? Ne dozvoljavam, kad je trening u pitanju, ne dozvoljavam da pada koncentracija. Znači, 2 sata koliko traje trening, pričam o ovim starijima, mlađe kategorije treniraju sat vremena, mlađi pioniri i tako dalje, mislim da ne treba više od toga. Fokus mora da bude 100%, jednostavno to je jedini način da uspeju, da poboljšaju svoje motoričke i košarkaške sposobnosti, jer moj klub nije cirkus i jednostavno ne dozvoljavam da se tako neko ponaša. Da se ponašaju kako oni žele. Svaka koliko čast. Ima stranaca još osim... Samo njih dvojica. I kako ih prihvataju u naši... Super. Sve, stvarno, okay. Da, divni sjajan. Su i krenuli su srpski da uče. I... Sjajan. Pitaju te, koga bi volao ti da vidiš u nekom trenutku kao selektor, posle Pešića, kad ja, god to bilo? Da. Ja lično Dejana Milović. Kakav odnos je Deki? Fantastičan. Jel se... Znači, saigrač iz reprezentacije, iz Galate, iz Partizana, znači stvarno Dejan vrhunski bio nam je gost čovjek. 4 sata i hteo još, i to samo je bilo preko ovog, da, posle 4 sata. Pitaju te ovde, moram da pitam, zato što pitaju mnogi, Radmanović, šta se desilo u Indianapolisu? Pa ništa, jednostavno Pešić je tako odlučio i mislim da ne bi ulazio u to. Dobro, nećemo dalje od toga, nećemo ali da ispade dalje, da ispadimo. Da ignorišemo, da. Moguće, spremite fantasy. Fantasy, da, poslali smo novo, ćeš ti kuzme da iščitaš, imaš telefonu. Da, imam na telefonu, da. Fantasy, imamo fantasy. Ovaj fantasy liga, igri u ligu, postavljaju pa, on već kako, ja ne znam, Kuzma to bolje zna. Izabereš ekipu, pa onda šta pravi na svetskom prvenstvu, ti ovaj dobijaš neke poene ili gubiš poene. Sa onim, da li ovo od ove nedelje? Top 8 u četvrtom kolu, je li tako, a? Top 8 u četvrtom kolu. Čekaj da nam daju znak gde je stadion, pa ćemo onda. Stadion? Može. Legion Etrange, idi čuli, 209 bodova, neverovatno. NKC 193, Kamerunci 187, Musoki, za malo da pročitam pogrešno, Musoki Kenija 182, Miloš Petković 179, PJ 176, ili ti po srpski PJ, Skeovi Tigrovi
169, Iron Wolf 00167 i 99. Marko, šta si uradio? Kako 99 i Luka i Kuzma sa 102? Ovde mi nešto nije jasno. Pa nešto je čudno, da. Ovim što je Musoki uspeo da napravi 182 boda, skočio je na 746. Borac Nektar je pao na treće mesto jer je PJ iskočio sa 744. Srbija 33 sa 720 na četvrtom, Čet Nix 718 na petom, Iron Wolf 00717, samo bod manje, Vukovi 712, Stanić Srbija 707 i Luka i Kuzma na 16. mestu sa 688 bodova. Mora ovo, Zorane, kako zove? Zoran Jeremić. Ko? Milan, kako zove naš Jeremić? Marko. Marko, Marko mora ovo bolje. Zoran, ovoj... Biće to kako treba, bez brige. Podelili smo free betove, Milane, za kraj reci mi koji je cilj sa klubom tvojim. Dakle, kakve su ambicije, gde vidiš ono što Amerikanci vole da pitaju na intervju, gde bi volio da ste za 5 godina, za 10 godina? Pa ne više od B lige. Jednostavno, mi smo jedan mali klub koji drži igrače do 18. godine. I ne bi to menjao ni po koju cenu. Tako je, ne bi po koju cenu. Jednostavno, nemamo ambicije za nešto više, niti želimo. Niti smo u mogućnosti, jednostavno mi smo jedna mala fabrika koja u tom sad periodu proizvodi igrače za... Obučava decu. Tako, obučava decu za neke veće. Koliko imaš trenera? Imamo 4 trenera. 4 trenera. Da. Ovo, se pokrije to sve, stigne se sve. Da, stignu, da. Jesu momci mlađi, stari? Pa imaju 25-6 godina, školovani su. Ne si molim te šolju i privezak. Dobro, pitaju te za ovo odbijanje Jokića, ali to mislim glupo da te pitam. Ma da, ono, ne bih komentarisa, stvarno ljudi, nema. Ljudi, ovde preterujete sa tim, vidim da pitate po 500 puta, da je Milan hteo da kaže, vidite da nema dlake na jeziku, ono što hoće da priča, priča, dakle, pričao je Jokiću, tako da kažem, nemojte da preterujemo, ali zaista je dobra ova ekipa i ovde su ljudi prezadovoljni i dalje preko 2000 ljudi gleda u live-u. I to će baš da skoči. Ajde Kuzma da odradimo da, to. Da, Kuzma, napravit ćete ti jednu našu majicu, ali nismo to mogli dok malo je organizacija. Da. Ali imamo jednu lepu šolju za tebe sa našim logom Luka i Kuzma i jedan privezak. Znači mogu espresso ovome? Tako je, imaš za kafu. Imaš za kafu. Hvala. A napravit ćemo ti dres jer smo obećali i Pefiju i svim gostima koji budu došli, samo to malo uvek potraje. Mnogo mi je drago što si bio, što smo podelili s tobom neke stvari koje, eto, hvala i vama. Kažeš i sam da smo po prvi put čuli neke tajne koje nismo znali. Da bi mi neko poslao sada da je na tom podvožnjaku stradao zaista navijač. Jeste je iz Slovačke. Baš na tom. Da. I poslao mi isčak iz Novina, nevjerovatno, nisam ni znao za taj podatak. Hvala ti puno što si bio onako kako smo očekivali, potpuno iskren, govorio o svim temama, prisetio se svega, zaista kada čovjek tek sada kada te čuje i kada shvatimo gde si bio, šta si radio, s kim si igrao, stvarno i nama bude žao što to nije bilo, da kažem, još bolje u smislu i te NBA ligi, da se vidi što tamo. Što nije u ovom vremenu da se gleda sve. Pazi koliko je malo bilo utakmica na programu, je li tako? Da, ma drugačije. Da ti imaš pristup svemu, pa gledaš te utakmice. Neuporedivo. Za kraj, recimo, tih svih gradova, gde se najdraže vraćaš, gde god si igrao, jel ima negde da te vuče baš onako posebno, ajde, Grčka je Grčka, ali ovako ta Malaga... Ne mogu da se odlučim između Malaga i Barcelone. To je, recimo, znači... To su dva grada gde onako, mrtva trka, što kažeš. No, lepo ima oni voz, što ide, ja sa vozom, znam, i lepo sve vreme ti je Sredozemlje ovamo, Barcelone, pravac do dole, Andaluzija i Milin. Milane, hvala ti još jednom, zaista je bilo zadovoljstvo. Pričali smo o svemu i svačemu, drago mi da smo zakačili reprezentaciju i eto, ostaje nam samo da se dogovorimo, da se vidimo opet. Biće prilike, ali ljudi, imali ste mnogo pitanja, meni je stiglo mnogo pitanja. Ja, razumite. Da, nemojte da se ljutite, nije zato što neko pitanje valja ili ne valja, nego prosto jedno od pitanja koje se često, ali neće sad odgovarati, sad zamislite koju karijeru Milan imao i sad da iz glave izvuče četiri najbolja igrača. Teško je. Hoću da kažem, naš, vreme. A nije ni zahvalno pitanje, tako da ne ljutite se, ali imat ćemo prilike da se vidimo sa Milanom sigurno u buduće, jer će biti interesantnih detalja, pa... Mi idemo sad s njim da pričamo sve ovo što vi niste čuli. Pa ćemo sutra da vam javimo. Pišemo sve. Momci ostaju ovde još 4 sata da zapišu sve. Vi nastavite da pišete. Mi ćemo izdati priču, čušite u pozadini. Sve da zabeleže. Šuškanje. Oni će sve da zabeleže. Hvala ti puno na ovih 2 i nešto sata. Skoro 2,5 sata. Kvalitetnog razgovora. Hvala i vama. I nadam se da, s obzirom da si blizu si ovde, je li tako? Da, pa ja sam odavde nekih 3 kilometra. O, odlično. Onda ćemo se sigurno i vidjeti. Znaš da nam je studio. Da, sad znam, da. Tako da, dugujemo ti majicu, dugujemo majicu Pefiju. Sutra u 1:10
studio. Sutra u 9.30 ko ćete gledati Australijance na sport klubu, ali posle stvarno dve dobre tekme, znači direktna borba Letonija i Brazil i direktna borba za četvrt finale Španija, Kanada, će biti derbi, da. Najbolja utakmica radi sutra. Tako je, a Dominikanu moramo da prođemo i onda, hoćemo da kažemo ko dolazi u ponedljak? Hoćemo da kažemo ko dolazi u ponedljak. Imamo u ponedljak opet super gosta, mogu to bude free bet. Pogodite, ne, nećemo da pogoditi. Dolazi Slobodan Šarenac, malo da ne pričamo samo na RTS-u, nego da uradimo analizu svega do tada. Zašto je ponedeljak? Zato što ćemo sutra znati šta smo uradili, pa možemo pričamo o svemu. Ne daj Bože da pričamo da odjavljamo prvenstvo, a ne daj Bože da pričamo o Amerikancima i Litvancima, u svakom slučaju idealan tajmik. Nadam se mu nećemo reći da ne dolazi. Tako je, da. Ej, Šareni, ne moraš. Milane, hvala još jednom, hvala vama, čestitujem odmah 25.000 pratilaca, zaista ste divni, fenomenalno. 5001, bio sam svakom vrlo zadovoljan čast, kada je došlo, tako da verujem da nastavljamo kako lepih želja imamo samo gore. Vidimo se sutra u 9.00.